Dobar dan, poštovani gledalci. Gledate još jedno izdanje emisije Postoje ručka. Današnja naša tema je Nikola Tesla, briljantni um u službi svetske civilizacije. Sa našim izuzetnim gostima danas razgovaramo o Tesli, njegovom nasljeđu i svemu onome što je ostavio ovoj civilizaciji. Sa nama su dr. Branimir Nestorović, gospodin Velibor Velja Vukašinović, probni pilot i glavni vazduhoplovni inspektor, gospodin Velimir Velja Abramović, publicista i istraživač lika i dela Nikole Tesle i gospođa Milka Kresoja, koja je direktor Međunarodnog naučnog centra za istraživanje Teslinog nasljeđa, kao i gospodin inženjer Goran Marjanović. Predlažem da odmah pogledamo jedan uvodni videomaterijal vezan upravo za ovu današnju našu temu. Ne žalim što su drugi pokrali moje ideje. Žalim što nemaju svoje. On će biti dete Oluje. Ne, bit će dete svetlosti. Pretpostavimo da nije lud. Taj čovjek bi mogao preokrenuti celi svet na glavački. Svi smo mi jedno. Ljudi su međusobno povezani nevidljivim silama. Meni ima nešto što može biti i obmana, kao što češće biva kod mlađih, oduševljenih ljudi. Ali ako budem srećan da ostvarim bar neke od mojih ideala, to će biti dobročinstvo za celo čovečanstvo. Ako se te moje nade ispune, najslađa misao biće mi ta da je to delo jednoga Srbina. Živelo srpstvo! Nikola se vrlo lako mogao prezivati Draganić. To je bilo prezime njegove porodice poreklom iz zapadne Srbije pre nego što je preuzeto prezime Tesla. Tesla je oruđe za tesanje velikih debala. Nikolina porodica nije ga uzela zbog nekog pretka drvodelje, već zbog, kako je objašnjavano, jedne nasledne osobine. Porodične fotografije, međutim, ne potvrđuju priču o istaknutim prednjim zubima koji su ličili na trouglasto sečivo sekire. Nikola Tesla bio je potpuni genije, čiji je san bio da svetu ostavi neograničenu mogućnost korišćenja energije. Razvoj čovečanstva suštinski počiva na izumima. Nekada su oni samo puke novotarije. Nekada izumi znaju da promene vekove i ljude i život kakav smo do tada poznavali. To je bila svrha postojanja najvećeg uma u istoriji čovečanstva, čije je ime Nikola Tesla i koji je prvi sile prirode iskoristio da zadovolji potrebe ljudi. Rođen 1856. Ovo je priča o modernom Prometeju koji je strujom promenio svet. On nije bio samo genije, već i tehnološki vizionar koji je umeo da zamisli mnoge stvari i da učini da one i zaista prorade. Bio je imigrant koji je u Ameriku stigao sa svojim snovima. Kažu da je bio ponosan i ponekad arogantan. Radio je sa nekim od najmoćnijih ljudi svoga vremena. Thomasom Edisonom, koji je odbacivao i ismevao njegove ideje. Guillermom Marconijem, koji je profitirao na njegovim izumima. Georgeom Westinghouseom, koji je istoimenu energijsku kompaniju osnovao zahvaljujući Teslinim patentima i svojim velikim financijerom, J. Pierpont Morganom, koji ga je prvo podržavao, a onda napustio. Na vrhuncu svoje karijere, Tesla je bio jedan od najpoznatijih i najslavnijih ljudi na svetu.
Njegovi izumi omogućili su Americi da postane industrijska sila. Njegove ideje korporacijama su zaradile bilione. Nije bio praktičan čovek, već sanjar, kojeg je uvek vodilo naredno veliko otkriće, te zato nije uspeo da zaštiti svoje komercijalne poslovne interese. Na kraju, drugi su na njegovim izumima napravili milione, a on je život završio odbačen i siromašan. Novac mi ne znači ono što znači drugima. Sav moj novac investira se u izume da bi živote ljudima učinio lakšim. Bio je vizionar genije, kakvih nije bilo mnogo, i bio je spreman da sve da za svoje vizije. To je ono što želim da ostvarim. Korak po korak. San o energiji koja se ne može potrošiti. Ovo je kuća u kojoj je Tesla rođen. Čudna i suluda koincidencija je da je rođen sa prvim udarcima ponoći, u noći između 9. i 10. jula 1856. Te noći je pljuštalo i grmelo i munje su pucale na sve strane. Teslini roditelji bili su Srbi. Rodio se u Smiljanu u istočnim delovima tadašnjeg Austro-Ugarskog carstva. Roditelji su odmah zvali na krštenje, što je bio dokaz da je dete krhkog zdravlja. Otac Milutin bio je pravoslavni sveštenik koji je očekivao da sin izabere isti poziv. Jako rano Tesla je počeo da iskazuje izuzetno jaku moć imaginacije, jaku maštu na majku. Još kao dečak osjećao je veliku privlačnost prema pojavama koje je pratila jaka svetlost, ali je bio suviše mali da razluči da li su te pojave opipljive, dostižne i stvarne. Umeđu vremenu, u Americi, Thomas Edison počeo je da eksperimentiše sa vakumskim cevima i proizvodi prvu sijalicu 1878. Tesli i Edisonu putevi će se uskoro ukrstiti u jednoj od najvećih naučnih borbi, između jednosmerne i naizmenične struje. 1880. Tesla se seli u Budimpeštu gde se zaposlio u pošti. Tu su njegove misli o elektromotoru, električnoj mašini koja električnu pretvara u mehaničku energiju, počele da ga proganjaju. Čula su mu bila izoštrena do krajnjih granica. U to vreme voleo je i često išao u duge šetnje gradskim parkom. Jednog popodneva, dok je sunce zalazilo, na um mu je poput munje došla ideja. Mora teći natrag da bi bilo svjetla. Magneti se moraju okretati kao zemlja oko sunca. Pao je na kolena i na tlu počeo da crta dijagram. Stigao je u Njujork 6. juna 1884. godine. Welcome to the United States of America, Mr. Tesla. Thank you very much, sir. All right, who's next? 28-godišnji imigrant bio je obuzet s novima o uspehu u toj novoj i stranoj zemlji. U džepu je nosio pismo preporuke koje je dobio od Charlesa Batchelora, jednog od Edisonovih saradnika u Evropi. Is the letter? Yes, Mr. Edison. My dear Edison. Dragi Edisone, poznajem dva velika čoveka. Jedan si ti, a drugi je ovaj mladić kojeg ti šaljem. Mr. Nikola Tesla. Jedva je čekao da mu pokaže svoj motor koji pokreće na izmenična struja. Za Edisona priča o naizmeničnoj struji nije bila opcija, jer je ceo svoj posao izgradio na jednosmernoj struji, čiji je problem bio taj što se ne može menjati voltaža i što se ne može efikasno prenositi na velike razdaljine. Uprkos razlikama, Edison je zaposlio Teslu da poboljša performanse njegovih jednosmernih generatora. Tesla kaže da mu je obećano $50,000 ako u tome bude uspešan. Ponuda je izgledala predobro da bi bila istinita. Tesla je radio od 10:30 do 5 ujutru narednog dana. Kada je obavio posao, otišao je kod Edisona po novac. On se smejao. Teslin zahtev ga je zabavljao. Rekao mu je da ne razume američki smisao za humor. Uz pomoć grupe investitora napravio je laboratoriju u ulici Liberty, nekoliko blokova od Edisonove.
Tu je počeo da razvija prototip motora koji je imao u svojim vizijama 7 godina pre toga. Tada je postavio osnove elektroenergetskog sistema koji se i danas koristi. Jedan od retkih ljudi koji su razumeli vrednost Teslinih izuma bio je industrijalac iz Pittsburgha George Westinghouse. Posetio je Teslinu laboratoriju i na prvi pogled ponudio $1,000,000 za sve patente. Profesore Nestoroviću, da li smo na pragu ili smo duboko zakoračili u Teslinu civilizaciju? Što trenutno smo dalje nego ikad od Teslinu civilizaciju, ako gledaš ove zapade, tako? Sve što je on radio je, sve ovo naravno i patenti, mislim na izmenična struja i tako dalje, o čemu bi Goran vjerojatno više kao inženjer mogu da kaže, ali generalno sva njegova znanja su potisnuta, suštinski su sva njegova znanja potisnuta, počeš od kosmologije njegove. Mene mnogo nervira kad Amerikanci, kad na sajtu mi piše da on bio pronalazač, naš pronalazač je čovjek koji savrši perorez, mislim. On je bio vizionar i bio je neverovatan lik u smislu filozofije života, svemira, čega god hoćeš, kosmogonije, počeš i od tog etra, ali tako, koji je potpuno izbrisan iz fizike, iz Mendeljevog sistema. Znači, Mendeljev kad je dao sistem, ali tako, svoj on je, prvi element je bio etar, ali tako, koji je imao takozvani slabi elektron, jedan samo u orbiti svojoj, i onda posle toga su i Mendeljeva izbrisali, čini mi se, kamoli Tesla, ali tako. A ovo sve ostalo što se odigrava zato što je Tesla... Prvenstveno, zamisli tu ideju besplatne energije, sve na dobrobit ljudi, čovečanstvo bez bolesti, siromaštva. Osim za dobrobit bankara. Pa jesmo blizu, jesmo došli blizu te dobrobiti u svetu. Razumiješ, ti filantropa tipa Billa Gatesa, ali tako, koji hrani ljude vakcinama, neće da im da hranu, neće da im kupi hranu i vodu, ali da ih nahrani vakcinama, ali tako. Prima tome, mi smo baš daleko otišli, ali čini mi se da će točak sad da krene unazad. Jednostavno, mnogo se govori o Tesli. Sad se baš mnogo govori o Tesli. Sad kad smo došli, klatno je došlo skroz do kraja, valjda će sada krene na drugu stranu. Ali su prosto neverovatne Tesline metode umjesto konvencionalnog lečenja. To... Pa on je, ja ne znam kako on to mogu da znam. Ja sam do Tesle došao baš preko medicine, zato što meni to što on radio je nadrealno. Mislim, znaš, on to ništa od toga nije mogo da zna. Ali on je imao tu intuitivnu inteligenciju, znaš. On nije učio u stvari, nego je znao. Kako on kaže, to dolazi iz nekog centra znanja, ja sam pogodan prijemnik i on je znao. Znaš, ti kad gledaš te njegove eksperimente, kako sam ja u stvari došao do Tesle, to su, prvo on je konstruisao prvu rentgensku cev. Rentgen je koji je dobio Nobelovu nagradu, za to je bio kod njegove laboratorije i čestito mu kaže, tvoji snimci su toliko bolji od mojih, mislim, i tako dalje. A onda posle toga, on je do neke, recimo, 1896. 7. godine uspešno lečio rak, mislim, vrlo uspešno. I onda je otkrio taj bežični prenos energije, tu je sve zaboravio, očigledno, otišao u tom pravcu, ništa od toga nije patentirano i mi ništa skoro od toga ne znamo. Mi znamo princip kako to funkcioniše, ali šta je on tačno radio u laboratorijama, ne znamo. Znamo malo to za vibraciju, a i Goran smo pričali o toj moje ideji da rekonstruišemo onaj uređaj za drmanje vibracioni, onaj njegov kojim je lečio Marka Twaina, ali generalno, nažalost, mislim, jako malo znamo o tome. Pazi, To je znači previše od 130 godina, mislim. A mi danas se nalazimo pa na samim počecima te iste terapije. Ovo što mi gledamo, bar ova oficijalna nauka, postoji očigledno neka jedna druga struja koja nije mnogo jaka, mislim koja nije mnogo jasna, skrivena, ali mi sad tek ponovo otkrivamo te u stvari metode lečenja. Znaš, mislim, kao da je to... Pa više smo znali, izvini sad još jednu rečenicu, kad je onaj Becker napisao 1980. godinu knjigu o bioelektricitetu, tad smo više znali pre 40 godina o lečenju strujom nego što sad znamo i primenjujemo. Zato što jednostavno to se tretira kao da si poludeo, mislim, otprilike. Mi znamo, ja sam sad u mojej knjizi imao onaj primer kako primjenom obične, slabe, jednosmene struje možeš da regenerišeš ud kod žabe, odsečen, što inače nemoguće. I to smo znali, znači, pre 50 godina, sad smo nešto zaboravili to i ne primenjujemo, mislim. Pa jedino da vratimo točak unazad, kako ste rekli. Pa morat ćemo izgleda. Gospođo Kresija, ruska vojna tehnologija su u velikoj meri oslanjana na Teslu i na njegove pronalaske. Ja ću prvo početi od toga da, možda smo na početku trebali da kažemo, da je Sveti Đorđe porodična slava Nikole Tesle i da nije slučajno što sedimo ovde svi zajedno, jer je
Tesla. Duše, malo čudno da jedan Hrvat slavi Đurđevdan, kako bi Hrvati i ovaj njega sada svojatali, kako ga svojataju. Pa mogu da ga svojataju, koliko god hoće, kao i svi narodi u svetu. Te, ali po tome je jedinstven da Hrvat pa slavi svetog... Hrvat pravoslavac i slavi svetog Đurđevdan. Da, da. Ali dobro, to je vreme Austrije i znamo da u vreme kad se rodio Tesla, da je to bilo Austrijsko carstvo, znači nije bila nikakva Hrvatska. Ali nije pitanje sad tog prepucavanja. Važno je ono što Tesla samo sebi kaže. Ako on kaže da je Srbin, znači ja ušte ne razumem ni te rasprave, ni ta prepucavanja. Pa nema prepucavanja sa srpske strane. A znate šta je interesantno? Evo sad mi je palo na pamet. Šta znači istraživanje nasleđa Nikole Tesle, pa ćemo doći do vojnih tehnologije. To znači... kad počnete nešto da kopate, jel, ko rudar, jel, vi uvek nešto možete da nađete. I ja sam tako došla do dokumenata koji je posjedovao Mihajlo Dučić, koji je bio ujak našeg Jovana Dučića, jel, poznatog diplomate, pesnika i tako dalje, koji je 42. otišao za Ameriku. A Mihajlo Dučić je u ime Tesle išao, evo, Velja klima glavom, znači kumovao je... otvaranju crkve Svetog Save i tako dalje, pa je neki veliki prilog Tesla dao i tako dalje. Zamislite u toj zaostavštini kakvih sve dokumenata ima. Pa je to došlo do Jovana Dučića. Jovan Dučić je svoju zaostavštinu preneo na Marka Dučića, koji je inače iz Trebinja, i koji je meni pokazao, čak mi je dao, evo nisam donela sa sobom te dokumente, da vi vidite kako je to zanimljivo, šta sve to može da se nađe. I počevo toga gde Tesla objašnja, nekom je tamo pisao pismo, nije ni važno, i kaže, ajme Serbian origin. Znači, ako on počinje od toga i govori da je on Srbin, onda nema tu šta više da se diskutuje. E sad, da se vratimo... Ja se izvinjam, idemo na kratke reklame, pa se odmah vraćamo, gospođa Kresa. Poštovani gledalci, ponovo sam s vama. Gospođa Kresa, ja vam se izvinjam što sam morao da vas prekinem zbog reklama, ali izvolite, nastavite. Hvala. Baš u ovakvim emisijama gde je Nikola Tesla, koje je moguće manje reklama, više razgovora o Tesla. Sugerisat ćemo u buduće. Hvala vam. Šta sam htjela da kažem? Da se vratim samo još na ovog bachelora koji je dao pismo preporuke za Teslu. Ima jedan deo koji se gotovo prećutkuje, a to je da je zapravo Tesla trebao da ide da radi u Rusiju, već je bio sve dogovorio. I pazite, to je vreme velikog ruskog naučnika Mihajla Filipova, koji je u isto vreme kada je Tesla došao do toga da može, na primjer, da na daljinu bez žica upali svetlo u carskom selu San Peterburga. Da? I naravno, nađen je mrtav u laboratoriji i tako dalje. Međutim, Bachelor piše Edisonu, šteta je da se Rusija dokopa jednog takvog genija kakav je Nikola Tesla. Tesla se vrlo brzo razočarao u Ameriku i rekao je da će ta profitabilna, neoliberalna civilizacija, kapitalistička, znači dovesti celu našu planetu do ivice katastrofe, ili će nas biti ili nas neće biti. On je to rekao pre 100 godina. Mislite koliko mi idemo i dokle smo došli. Znači, Tesla je jako voleo Rusiju, ja mnogo volim da pričam o tome, i rekao je da je to zemlja genija koja će svetu tek pokazati na šta je sve ona sposobna danas. Izgleda da im pokazuje i sad u ovom trenutku. Pa, da vam kažem, nisu još sve pokazali. To što se pokazuje, to je vrlo mali procenat, jer je prava Teslamanija u Rusiji, ona je odavno prisutna, samo Rusi kao i uvek oni ćute i ne govore na sva zvona šta oni imaju i sa čim sve raspolažu, i ne daj Bože da primene sve ono što imaju i sa čim raspolažu, a raspolažu zahvaljujući Tesli. A zašto? 1903. godine, kad je obustavljeno finansiranje, Morgan kad je obustavio finansiranje, inače Morgan je Morgan, on je samo predstavnik krupnog kapitala, nije on, kako da kažem, do te mere uticao na to da se obustavi finansiranje Long Islanda. Tada je ruski car Nikolaj II. Napisao rezoluciju svoje vladi i rekao, obratite pažnju na Teslu, ja hoću da Rusija bude prva zemlja koja će raspolagati tim njegovim novim tehnologijama.
a te nove tehnologije, bežični prenos energije i tako dalje, ono što će on pokazati u Tunguskom meteoritu ili meteoru, kako li se zove, već taj eksperiment, sasvim sigurno već svi su blizu toga da je to ipak Teslinih ruku delo, ali teza koja bi i meni se najviše dopada, da je nešto letelo prema tom delu Sibira i da je zapravo Tesla sprečio tu veliku katastrofu. Znači, Tesla se jako duboko izučava u svim krugovima, posebno vojnim i u medicinskim, to možemo i kasnije nešto da pokažemo. I naravno, sve ovo što mi sada vidimo, odakle torzione tehnologije, odakle brzina raketa, odakle takve nove legure metala, materijala, ne može onda leti nekoliko maha ako nema određenu leguru metala i tako dalje. Tu je jedna nova plejada gorosta sa nove ruske nauke, nove fizike koju zovu Teslina fizika. Tu je Šipov, tu je bio Akimov, pokojni Akimov, tu je iz oblasti medicine Petar Garjajev i tako dalje. Znači, koji je bio i nominovan za Nobelovu nagradu. Jeste, bio je nominovan za Nobelovu nagradu, ali je izučavao Teslu. Meni je mnogo žao, on je uzeo fotografiju posmrtne maske Nikole Tesle. Jako dugo je to izučavao, zato što mi nemamo genetski, kako da kažem, materijal da bi on mogao na osnovu toga sa većom sigurnošću oceniti ko je Tesla i tako dalje. Odnosno, mi nismo ni imali tu masku, ta maska se nalazi negde u Hrvatskoj u privatnoj kolekciji, ali i tamo nije čuvana po propisima kako je to trebalo. Međutim, ono što je on počeo da priča o Tesli, to je prosto fascinantno i mislim da je na svom posljednjem predavanju koje je održao u Beogradu pre 2019. godine, on upravo govorio o tome kakva je veza između Tesle, kakva je veza sa tim njegovim tornjem u Long Islandu. Hvala. Kad smo mi ispotpisivali predlog za Nobelovu nagradu za Garajeva, on je tu noć umro, to je... Da. Pa to je neverovatno, mislim, ali da vam kažem, zaista se radovao da će neko to da prizna, ili to mukotrpni put jedne nove nauke, te lingvističko-kvantne, talasne genetike i tako dalje, koje će inače biti osnova buduće medicine. Nastavit ćemo, gospođo. Profesore Abramoviću, vi ste istraživali lik i delo Nikole Tesle. Šta biste izdvojili u tom istraživanju? Šta je za vas bilo najfascinantnije? Pa nekoliko stvari. Prvo je za mene bilo fascinantno da Tesla nikada nije išao kod lekara, nego se sam lečio i ta dva aparata kojima se lečio, prehlade, virusne infekcije, se nalaze u našem muzeju. Nikada nisu parametri tih aparata proučeni, izmereni. Nisu došli u ruke profesoru Nestorović. A to je početak elektromedicine. Evo. Direktno originalni aparati njegovi. U to vreme nije bilo šaltera za uključivanje, nego odšafite sijalicu pa ušafite aparat u sijalično grlo. To je jedna stvar. Druga stvar koju sam ja video u arhivu, to je bilo zaustavljanje radioaktivnog raspada radijuma i izotopa urana. On je radio te eksperimente, pošto je živa i u doba Marije Kiri i tako da i Marija Kiri je došla u Ameriku da uzme radijum, pošto nije više mogla u Francuskoj da ga dobije u dovoljnoj količini. Tako da Tesla bio potpuno upoznat i sa kvantnom mehanikom i sa relativizmom, ali je imao prosto bolju ideju materije od njih. I taj eksperiment, kad bismo mi ponovili, to da ne pričam šta bi bilo s nuklearnim otpadom, on bi naravno nestao, nego bi to promenilo fiziku kompletno. Druga stvar, su brzine veće od svetlosti. Znači, 1905. Einstein objavljuje u Annalen der Physik u Cirihu, objavljuje specijalnu teoriju relativnosti gde je drugi postulat maksimalna brzina svetlosti u vakumu ne može biti brža od 300.000 km u sekundi. Tesla ima patent iz 1905. iz iste te godine, 1,5C može i 50C, a može i trenutno. Zavisi kako se superprovodnost prirodnih medijuma tretira. Jer on nije hladio, kao što vi danas rade. Oni hlade tečnim azotom i što znam, hlade provodnike da bi dobili superprovodnost. Ne, on je u bilo kom medijumu prilagođavao osobine talasa
superprovodnosti i tako dalje. Mislim, ima mnogo toga. To je ceo jedan niz eksperimenata koji kad bi se izveo sa bilo kojim rezultatom, pozitivnim ili negativnim, bio bi strahovito vredan za današnju nauku, jer je Tesla bio čist eksperimentator. On je do kraja života i u hotelu eksperimentisao, a Einstein je sede u fotelji i pričao, kao što znamo, nije ušao u laboratoriju. Pa kome sad treba verovati? Da, pa naravno, Einstein kaže, to je lepo, kaže, igrarija matematička, pa kaže, koja nema nikakve dokaze. Einstein je inače bio, to je interesantna priča, veliki matematičar koji je imao neprekidno kece iz matematike, nije uspio da upiše srednju školu tehničku u Cirihu, koji je pao na ispitu iz matematike, i kad je hteo da se prijavi za predavača u Cirihskom univerzitetu, odbili su ga, ne zna matematiku. A cela teorija mu matematička. I ko je to radio? A Mileva Marić. Da je bio oženjen pre tog upisa. Da se nije oženio, ne bi dobio sve te nagrade. Da se oženio slikarkom, on bi bio slikar, ne bi bio uopšte fizičar. Da, verovatno bi Mileva pomogla da položi taj prijemni ispit. Pa jeste mu pomogla, tako si i upisao. Ne, ne, naravno, nego kažem i za ovaj upis u srednju školu, da je kojim slučajem bio... Čujete, niko ne pominje Milevinog rođenog brata Miloša, koji je po ocu dobio ime, koji je bio ruski genetičar, citolog, histolog i prvi uradio kloniranje u Saratovu, ima spomen sobu, bio dekan medicinskog fakulteta, vaš kolega. Nijedan rad mu nije preveden ovde, niti ga iko pominje, evo, da ga se seti. A i čerka najstarije sestre Nikole Tesle, Milica ili kako li se zvala Trbojević, bila je direktor bolnice ovde, sva deca, posebno muška deca, svi su bili doktori nauka, svi su bili školovani. Taj deo, kako da kažem, odnosa Tesle prema porodici je zaista vrlo, vrlo emocionalan. Svima poklanjao one zlatne dukate i tako dalje. Znači, vodio je računa o svojoj porodici koliko god je mogao, i kad čerka od njegove rođene sestre Milke, zato ja volim to ime, mala Kaća, piše Tesli da nema neki kaput koji druga deca imaju. I on trči i juri da nađe taj kaput. Mislim, stvarno jedan potresna priča Nikole Tesle o svojoj porodici, o kojoj treba zaista da se svi zajedno učimo. Gospodine Marjanoviću, vi ste se bavili maketama, pravili ste nešto što je Tesla odavno izumeo, pa imate i ovde neka ogledna sredstva koje ste doneli da pokažete i nama i našim gledalcima. Da, ja se zapravo Teslom bavim jako dugo, bavim se više od 20 godina, ne samo pravljanjem njegovih maketa, nego i izučavanjem njegovog nasljeđa kompletno i onoga što ostaje ovoj civilizaciji i kao čovek, i kao naučnik, i kao istraživač, pronalazač. A zapravo se bavim teorijskom fizikom više od 40 godina, pa je tako nekako Tesla se udenu u to. I čitajući neke njegove izjave, ja sam se zaprepastio koliko je on napredan i koliko je ispred nauke onoga vremena, a još uvek i danas. Naime, po mojim istraživanjima, kako rekao, i fizičkim i duhovnim, Tesla je ispred, ja mislim, danas nekih 500 godina. I zapravo, u duhu onoga što je rekao dr. Nestorović, Tesla je mnogo velik, ali i kao čovek, i kao istraživač, i kao naučnik. To što mi njega uglavnom svrstavamo kao nekog izumitelja i tako dalje je velika greška. Naime, po mom istraživanju postoje dva Nikole Tesla. Jedan je Nikola Tesla do Colorado Springsa, do 1899. I to je Nikola Tesla u kojemu se relativno dosta govori, pogotovo u poslednje vreme. I gde je on pokazao tu svoju genijalnost u formi patenata kojih ima negde po istraživanjima doktorke Snežane Šarbog iz Instituta za intelektualnu svojinu. 7 godine žena to istraživala, doktor nauka sa svojim saradnicima. Ima 334 patenta. Od tih 334 patenta, 315, da tako kažemo, je iz ovog perioda pre Colorado Springsa. A samo 17 od Colorado Springsa do njegove smrti, a to je punih 43 godine. Molim vas. I taj drugi Tesla, od Colorado Springsa, je jedna velika nepoznanica. Njegov rad, šta je on radio, gde je bio, i nemate patenata, nemate gotovo ništa, a sve ovo što znamo o njemu i o čemu govorimo je i svega 16 godina, od dolaska u Ameriku 1884. do odlaska u Colorado Springsa. Znači, sve što znamo o njemu,
obrtno magnetno polje, polifazne struje, Niagara i tako dalje. To je taj Tesla o kojem se relativno mnogo govori, naravno, i to je period kada je njemu ukradeno, toliko je njegov doprinos bio da je zapravo njemu ukradeno 10, najmanje 10 Nobelovih nagrada. 37. Nekim ruskim istraživačima čak preko 30. I to je taj veliki Tesla o kojemu relativno dosta govorimo. Ali on je po meni mnogo veći. A taj drugi Tesla se radi u Colorado Springsu. To je jedan kopernikanski prevrat jednog čovjeka, istraživača i naučnika koji je začetnik te nove tehnologije. To su etarske tesne tehnologije koje su zapravo sigurno osnov svih budućih tehnologija. Ja se izvinjam, ali moram iskoristiti priliku i hvala vam za ovu emisiju da kažem da je nauka napravila da je saplela samu sebe praktično u momentu kada je Tesli stopiran onaj njegov projekat Kule Vardenclyffe, kada je Morgan obustavio finansiranje. To je moment kada je civilizacija saplela samu sebe, odnosno nauka, i mi smo krenuli jednim sasvim drugim putem, koji, kao što vidimo, je potpuno pogrešan. Naime, ja sam ovdje donao replike njegovih uređaja, jedan klasični Teslin transformator, koji je on patentirao 1891. i koji je osnova zapravo bio velika pomoć, ne samo njemu za njegova istraživanja, nego i njegovim kolegama, Crookesu, čak i samom Rengenu, koji je dobio Nobelovu nagradu koristeći Teslin transformator, ali je priznao i komunicirao sa Teslom i odao mu i priznanja. Teslini snimci, rengenski se danas zovu, jeli po Rengenu, ali su zapravo Tesla ih je pravio mnogo pre Rengena, kvalitetnije i bolje po izjavama Rengena, sa mnogo većom rezolucijom, jakoćom i tako dalje, ali su mu zapalili laboratoriju i tako dalje i tako dalje. Ovdje imamo jedan manji aparatić, to je taj drugi Tesla, čije su osnove, tehnologija je etar. I to je taj čvor paradoksa Nikole Tesle, onoga kojega znamo i ovoga novoga o kojem se manje zna. Hoćemo li pustiti sada ovaj... Samo imamo nekoga na vezi, pa da čujemo ko nam se javlja i odakle. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan. Ovdje Permović Đorđije. Izvolite, gospodine. Moj stric, Petar Perunović, lično je poznavao Nikolu Teslu. On je sa Krfa pošao u Ameriku da angažuje dobrovoljce za oslobodilačke ratove u ime Kraljevine Srbije. Kad je došao u Ameriku, tamo je sastao se sa Putinom, sa ovim, kako se zove, što je zakucava zastavu zajedno sa mojim stricem, Mihajlom Pupinom, i oni su išli na ručkove večere kod ovoga Wilsona, koji je bio predsjednik tada Amerike, i Wilson je dao propusnicu mome stricu da ide svuda po Americi i da angažuje dobrovoljce. I on je angažovao preko 10.000 dobrovoljaca koji su došli u Srbiju da se bore u oslobodilačkim ratovima. A Tesla je čuo za njega i onda je molio ovoga je Paja, mislim Radosavljevića, profesora koji je tada bio u Americi, da mu da ima želju da se upozna sa Petrom, ako i kako može da ga dovede kod njega u hotel. On ga je doveo, nekoliko puta su se sastali na ručkove večere, i onda je poželio Tesla da dođe kod njega kao u goste u hotel tamo, i došao je i zamolio ga da gusla, pošto je moj stric bio tada poznat guslar, i on je guslao. Kada bi guslao, Nikola Tesla bi okrenuo glavu u stranu i tlakao, jer bi se sjetio svoga detinjstva i svojih verovatno roditelja, i to je nekako posećalo na rodni kraj. I moj stric učio čak i Wilsona da gusla, a posle i ovoga Roosevelta, valjda, ovog drugog američkog predsjednika. Tako da su Wilson bio veliki prijatelj Srba. Eto, toliko bih imao da izjavim o tome. I Tesla je bio vrlo šaljiv čovjek, tako kako je pričao moj stric. Volio je mnogo da se šali, ali mu je uvijek falilo vremena, vjerovatno što je tako posao radio. I volio je onako, znaš, da društvo, volio je to, ali uvijek mu je falilo vremena. A izgledao je tada, imao je tada preko 60, oko 60,
66 godina, a izgledao je kao da ima 30 i nešto godina, ali bio je strahovito mladolik čovjek i onda mu moj stric govorio da se ženi, da ova, da ona, on je to sve okretao na šalu. Eto, toliko bih imao da izjavim. Hvala vam puno. Šteta što se niko nije našao da Bajdena nauči da gusle. Ali da. Gospodine Vukašinoviću, postoje verovanje da agenti FBI-a koji su prvi ušli u hotelsku sobu Nikole Tesle, da su dosta dokumenata izneli iz... Znajte, to je sasvim verovatno i moguće. Međutim, ja bih se vratio na jednu priču sećanja, odnosno memara Ota Skorcenije, koji je rekao da je ugušio jastukom u sobi 3327 Nikolu Teslu. Obzirom da su njegovi memari, memari Ota Skorcenije, koji je bio pravi đavo i tako dalje, jedna stvar koja je proverila svim drugim elementima, ja sam sklon da poverujem da to upravo tako. To ubistvo, ako je to tačno, ja tako ipak ostavljam neku rezervu, znači da je uz Ota Skorcenije tu bio još neko ko je znao šta traži. I da se nekih tajni iz tih pregrada i tako dalje dohvatila i obaveštajna služba Trećeg rajha. Kad je ta priča u pitanju, navodno je sestrić od Ota Skorcenija, to je njemu on izjavio na samrti. Sava Konstantinović. I u memoarima svojim, u svojim sećanjima rekao, Ota Skorcenije to izjavio i napisao u svojim memoarima. Postoji knjiga? Da. Ne, postoji knjiga, ali... How I Killed Nikola Tesla, tako se zove. I postoji film iz 99. godine, The Man Who Killed Tesla. Dakle, nije on to pričao nekome, nego lično napisao i izjavio. Da. Ali postoji podaci, izvinjam se, Ota Skorceniju, gde je kog dana bio, on je bio u Africi 7. januara 43. To se zna tačno. On je bio uopšte u Americi. On je velja suda mogao da bude. Ne, sve, naravno, tajno društvo može sve da... On je bio u operacijama, on je recimo sa svojom jedinicom 41. godine osvojio Pančevački aerodrom. Ota Skorceni bio, definitivno su to utvrdili. Dobro, imao on bogatu karijeru. Tesla nije bio Pančevački. Spasao Mussolinija, naravno. Ima on bogatu karijeru, komandos. On je bio pukovnik SS-a, imao je, bio je komandant komandosa. Ali da se vratimo na ovo pitanje. On je spasio Mussolinija, ne uspeo desant na Drvar, kad nije uspeo na žalu Srba da... Ali FBI je čuvao kompletan hotel, kako ušao. Ali da se vratimo na ovu drugu priču, znači, njegova rođaka, rođaka Nikola Tesla, Tesla u stvari iz Amerike, je rekla da su oni prilikom slanja, to će Velja bolje znati, da su prilikom slanja dokumenata iz Tesline zaostavštine ostavili nešto za sebe. Između ostalog se tu nagoveštava, to nam je Aca Milinković nagoveštavao, pokojnik koji je bio izvanredan, naš drug i poznavalac, Teslijanac naš, koji je rekao da je otprilike izdvojao ono što se tiče oružja zraka smrti. Pazite, to je nešto što je možda neko video i protumačio u Sirijskom ratu. Oružje koje liči zaista na zrak smrti, trebalo ga videti noću, koje dematerializuje čoveka i objekat. I to je to opasno oružje na kom je Nikola Tesla radio. Ali je u ruskim rukama, jer tako, ako je to izvedeno. A izvedeno. Pa dobro, i ruska vojna tehnologija se tu oslanja dosta vezano za zaštitu od povećanog elektromagnetnog zračenja. Tu su dosta radili Rusi na tome. Tesla je imao kontakte sa ljudima iz ruske nauke. On je veoma cenio, poštovao jedno ime koje se vrlo retko spominje u našoj javnosti, Nikolu Kibalčića, koji je otac duhovni i naučni Cijolkovskog. Jer tako, određeni odnos je Nikola Tesla imao i prema Cijolkovskom, i imao je vezu, a i saradnju oko antigravitacionih aviona, mašina i tako dalje. I sa Vivaka Vandom, Goran i ja smo u nekim emisijama pričali o tome, i sa Vivaka Vandom, koji je izuzetni poštovalac. Kada uđete sada u muzej Vivaka Vande u Delhiju, vidite prvo sliku, ogromnu sliku Nikola Tesla. Tu su postojale veze na sve strane. Ima Tesla veze i sa Mario Moršić. Je tako u tom nekom naučnom, čak i telepatskom smislu. Jednostavno je bio okrenut na sve strane. Ali još jednu stvar ću reći, kakvi smo mi. Dakle, u toj ratu struja,
on pobeđuje. Ja mogu da vam kažem samo da modernog vazduhoplovstva ne bi bilo. Mi prvo ne bi imali ovaj razgovor u ovakvoj sali pod ovim uslovima. Ne bi bilo modernog vazduhoplovstva. I vizavi daljinskog upravljanja. I vizavi radioveze. Je li tako? I vizavi vertikalnog razdvajanja i horizontalnog razdvajanja aviona i tako dalje i mnogih drugih stvari. Sem toga, ovakav beogradski aerodrom bi moralo da napaja jedno 30 do 40 centrala na jednosmerne struje. A to smo postigli iz Tenta 1, tako, obezbedili to letenje. Da bismo rekli koliko je ali, Tesla velik. Izvini, evo Velja će znati možda bolje od mene, on se više bavio tim i Goran. Ali uopšte evo pogledaš kad kažeš antigravitaciona. Gravitaciona sila je toliko slaba da ne može se izmeri uopšte. Nema gravitacione sile, to je Teslina ideja. Postoji elektromagnetizam u stvari, magnetizam drži sve. Evo sad vidimo, ovi fizičari pričaju, galaksije se, kaže, magnetnim silama održavaju kretanje, nikakvom gravitacijom. A onda ako nema gravitacije, mnogo lako napraviti u stvari antigravitacione. Samo treba se odbijaju, je li tako, Goran? Samo treba polovi da se odbijaju. Mislim, to je cela nauka u stvari, to je problem sa Teslom. Znači, mora da ovu nauku, fiziku, ja sam da se rekonstruiše prostor. Pa ne da se rekonstruiše, nego da se promeni. Mislim, da se sve zameni. Sve znaš, mislim, kao što i medicina, Boga mi, ova koja je došla do kraja, mislim, ovo sad više sa lekovima, s ovim, mi smo došli do kraja, nema dalje, mislim, nema novi leko, nema ničega, ovo je prepredni šumog praznog, ali mi onda moramo promenimo paradigmu potpuno. Pazi, šta će da rade mladi doktori koji ne znaju ništa o tome, razumiješ? Šta će da radi farmaceutska industrija? Šta će radi farmaceutska industrija? Za doktore ćemo da rađemo posla, nego farmaceuti da će da dozvole to. Činjenica da je medicina došla na nivo fizike, se bavi sada atomima, delovima atoma, to se zove kvantna medicina, ma šta to značilo, ali de facto je to fizika. Pa Tesla je otac kvantne medicine i rekao je da smo mi, da je čovek električno biće, gde sve ćelije, organi treba da budu elektromagnetnoj ravnoteži. One koje nisu, bolesne su. Znači, svaki organ ćelija ima svoju frekvenciju. Evo, to je aparat. Inače, Rusi ovo zovu katuška, pa me zovu, pa pitaju, je li ovo kaćuša? Nije kaćuša, ali može i da bude u medicini. Znači, to je tačno njegov taj pljosnati, tako da kažem, disk. I ovaj aparat koji radi na sasvim drugim novim principima torzionih tehnologija, tako kako je to Tesla nekada zamišljao. Samo da se vratim na medicinu. Bila je jedna knjiga koju je Monel napisao, student medicine, u svoje vreme kad je opčinjen bio predavanjima Tesle o lečenjima visokofrekventnim strujama. 1910. godine objavio je udžbenik za studente medicine, profesore. Na koricama je bio Nikola Tesla, znači lečenje visokofrekventnim strujama. Ima ta knjiga u muzeju Nikole Tesle u jednom primerku, pa zato i ne može da se iznese. Dalje, na primer, Dersalval, da, on je isto postigao velike rezultate u medicini zahvaljujući Teslinim otkrićima. Pa je onda Tesla mislio da ga tuži. Pa kaže, kad sam ga video kako je šarmantan, a inače odmah su ga ubacili u Francusku akademiju nauka, Francuska stala iza Dersalvala, i Tesla onda kaže, toliko je šarmantan da mi je bilo žao, nisam teo ni da ga tužim. Njemu je trebala četa advokata samo da brani svoje patente. Pa rekli smo... Pa od falsifikatora, ajde da ne pričamo, najvažniji to je Marconi, mislim, za radio. I Pupin. Pa za Pupila će ostaviti ženji. Nemojte Pupina. Nećemo Pupina, bio je veliki Srbin. Bio je veliki Srbin. Ovih sa strane i Marconi. Ne, pa Pupina brani američka ambasada, to svojim spotovima. Ali da vam kažem, ja imam veštačenje Pupinovo protiv Tesla u korist Marconija, gde traži psihijatrijski pregled za Teslu, zbog čega nisu govorili. Nisu baš bili u dobrim odnosima. Nije pitanje odnosa, nego je ovaj imao akcije, Pupin je imao akcije u ovoj kompaniji, ovoj RCA, kako li se zvala. U Engleskoj, Lloyd George je to. Teško nam pada što Srbina Srbina ide. Ali velika tajna ruske nauke su Kozirjeva ogledala. Jesu. U stvari, Nikolaj Kozirjev je velika tajna ruske nauke i na tome se jako puno radi i istražuje. Evo, Goran je svedok šta smo sve prošli, šta smo sve probali, da vam kažem. A u tom, kako da kažem, prostoru, energoinformacionom prostoru zgusnute energije gdje
zaista, gde zaista vreme, kako da kažem, na primjer na Dixonu, gde su oni probali na toj 75. ili ne znam kojoj paraleli, znači gde vreme se vraća unazad. Po tom principu je napravljena i kapsula Petra Garjajeva, gde imate kombinaciju Rajha, Kozirjevog ogledala i fizičara ove nove generacije, koji kada uđete u tu kapsulu i kad vas zatvore, počinje jedan sasvim drugi način lečenja, koji je, kako da kažem, Kozirjev nije bio opčinjen svojim ogledalima, tim udubljenim ogledalima, jel, nego pre svega teorijom vremena, znači odakle planetama, suncu i tako dalje, odakle njima energija, energija zapravo vremena. I postoji temporološki institut na Lomonosovu univerzitetu koji se zapravo bavi time. Vi kad uđete u to ogledalo, zaista to je jedna posebna, kako da kažem, jedno posebno psihofizičko stanje u kome se čovek nalazi, da mu se otkrivaju... Ali meni je fascinantno, koje je to godina kad je Kozir rekonstruisao ogledalo? Evo ti znaš, zna i koje... Ne, on je konstruisao, pa dobro, to kad je radio. Kaznačev, ali to je... Sve jedno, ti eksperimenti su 20 neka godina, 1920 neka i tako. Meni je to fascinantno, to je sve pre 100 godina konstruisano. Šta se dogodilo u ovih 100 godina da ništa o tome... To kad pričaš, evo ti kad pričaš i ovi gledalci koji misli smo mi poludeli. Izbačen je test. Tako je. Pa da. Ljudi će reći da mi lupe tamo gluposti ovde. Meni kad sam pričao, ljudi kažu vi izmišljaš. Mislim, zato što u stvari došlo je do supresije nauke. Znaš, evo ovo što kaže Goran. Ja sam pronašao podatak da u Americi postoji agencija koja se bavi supresijom patenata. Oni su priznali 5.500 patenata, nisu dozvolili da se patentira, predstavlja opasnost za Ameriku. Zvanično su saopštili, to je, skoro sam pronašao taj podatak negde. Znači ima agencija za to. Za to ne znamo šta je on konstruisao. Ovo je već ugrozilo čovečanstvo. Mislim, to zapadno, to društvo. Ovo što je radio. Zamisli ovo što ne znamo šta je radio. Koliko bi razorilo strukturu tog društva potpuno. Da, upravo sam i ovo što sam pitao gospodina Vukašinovića, koliko dokumenata je nestalo kada su upali ti... Oni kažu, izvini što te prekidem, ja sam našao negde taj neki deklasifikovani dokument od pre par godina, gde piše taj neki agent, piše da su razočarani, ipak su malo našli, kaže. Kaže, premalo smo pronašli, ono što smo očekivali, uglavnom nismo pronašli. Izgleda da je to drugo otišlo u Rusku ambasadu. Postoji ta priča nekada, je nešto otišlo u Rusku ambasadu. Da vam kažem, ajde vi objasnite, pored FBI-a, CIA i tako dalje, da je Tesla imao direktne kontakte sa KGB. Ali ne mislim KGB, nego preko one, kak se zvao, American Torg ili američko-ruska neko mešovito preduzeće. Da, trgovinsko. Da, trgovinsko preduzeće, gde su u stvari bili specijalisti iz te obaveštajne službe KGB i koji su i predali Tesli, ne znam zašto je zrak smrti, on nije zrak smrti, on je samo za odbranu. Ali 36. godine, znači, pazite, Stalin sve što je radio, radio je preko rezolucije. Te izvršni komitet, te centralni, te ovaj, te onaj. I on kaže, Varošilo, jesi ti siguran da mi treba da uložimo novac u taj projekat? Inače, ako to nije tako, jel? A Varošilo kaže, tavariš Stalin, ime, autoritet jednog svetskog naučnika kao što je Nikola Tesla je garancija da je to takav projekat o kome oni govori. I tako su oni i platili onih $25.000 i tako dalje. Iako da je u vreme Chamberlaina mogao prodati Englezima za 250.000. I onda ga je udario taksi. I onda ga je udario taksi. I to je bilo slučajnost, je li tako? Čista slučajnost za taksi, inače ide po polu za slučajno i išao po malo skrenuo. A i Lahovskog je udario taksi pa je poginuo. Pa da. A i Rajf je nešto tako isto mu se dešavalo. Prostruko se u ubistvu, jer tako? I Rajh je u ludnici, mislim. Ja sam bio naučni redaktor za izdavanje Teslinih dela na ruskom jeziku. 4 knjige smo izdali, to je Samara. Nekad bila zatvorena, posle otvorena. Tu su Kosmo instituti i tako dalje. Jedan je Colorado Springs, gde su izbačeni, recimo, to su oni izbacili, komentari Aleksandra Marinčića koji je kritikovao Teslu. Jer se to ne radi... Post-mortem se ne kritikuje niko, to Englezi kad su izdali Njutna, oni su izdali sve to hronološki, a vi pišete svoju knjigu ako kritikujete, ali ne možete biti komentator kritički za neko ko je umro pre, ne znam, 100 godina i 300 godina. Ovako, zatim, svi patenti, 118 osnovnih američkih patenta i drugih, pošto on imao osnovne patente i u Nemačkoj, čak i na Kubi.
Da skratim priču, trebalo je da izađe sada knjiga združenih patenata, dakle, u kojoj bi bili i ruski patenti, kojih je 4. E, oni su otišli u Ruski patentni zavod i nisu mogli dobiju tekst tih patenata. I onda smo odustali od 5. knjige. Mogla da, pa nema smisla da štampaju sve druge patente, ne znam, iz Bolivije recimo ima čak patent, a da nema ruski. Pa zašto se zove državna tajna? Jer je to državna tajna od 935. godine, očigledno je Tesla njih snabdeo nekim određenim oružjima, koja i dan danas rade. Ali, kažu da su to... Ili ne rade. Geofizička oružja, da. Ili ne rade. Ili ne rade sad, ili neće da rade. Imamo nekoga na vezi. Izvolite, ko nam se javlja odakle? Radovan Đajić iz Beograda. Poštovanje, gospodine Đajiću. Izvolite, programu. Ja pozdravljam ovo društvo tu Tesljanaca. Moj otac je bio prijatelj sa Nikolom Teslom. On je izdavao novine, srpske novine u Torontu, koje je Tesla čitao. A inače, posle moj otac bio kod Save Kosanovića, prvi sekretar u ambasadi u Vašingtonu. 48. godine je posle auto po nas spasao je mog oca od Staljinovoj čistki, jer bi on bio likvidiran. E sad ja pišem knjigu o Teslinim špionima i hoću samo da kažem da FBI nije ušao prvi kod Tesle, već William S. Stephenson i Donovan, Wild Bill Donovan. Zašto je to tako? Zato što je Bill Donovan, koji je osnivač OSS, Office of Special Services, koji je preteča CIA, on je bio lični i drugar sa fakulteta sa Rooseveltom. A Roosevelt je živio do 45. A Edgar Hoover, koji je bio glavni u FBI-u, on nije mogao da smisli tog Donovana iz čisto ljudskih, ovako, kako da kažem, sujeta i pakosti. Jer on bio loš čovjek, taj Edgar Hoover. Znači, on nije mogao da dođe, a priča se da je bio stric od Trumpa, da je ušao, to sve nije tačno. To uvijek se to nešto zamajao. A William S. Stephenson, koji je tvorac Q metodologije, danas u Wikipediji, vi imate William S. Stephenson da je tvorac Q metodologije, ali to nije taj. To je drugi neki psiholog. A stvarni je bio William S. Stephenson, lični Churchillov čovjek i osnivač BST, the British Security Coordination. I dalje, on je bio neviđeni špiclom. On je ukrenuo indirektno preko Nelsona Rockefeller, koji je financirao to. Okrenuo je na svoj jedan špiclovski način Ruse da krenu nove, Nemce da krenu na istok. Sve sam to pisao u knjigi, bit će uskoro objavljeno i zove se knjiga Teslini špioni. A kako su vaša saznanja u vezi ovoga što je Skorceni izjavio da je on ugušio Teslu? Nažalost, ne možemo da čujemo odgovorno pitanje, ali čuli smo šta kaže gospodin Kujice. U vezi antigravitacije. Tesla se slika ispred onog takozvanog uveličavajućeg predajnika i čita jednu veliku knjigu. To je poznata fotografija. Ta knjiga je teorija prirodne filozofije Ruđera Boškovića. A Ruđer Bošković tu, u toj teoriji prirodne filozofije, ima 70 strana, to je debela knjiga, 70 strana, relativnost vremena i prostora, urađena na klatnu. To je prava teorija relativnosti koju je koristio Tesla u svom radu. To je jedna stvar. A druga stvar, Bošković je korigovo Njutna. Kod Njutna gravitacija je samo privlačenje. Bošković ima krivu koja preseca abscisu i to su nule, dakle, prelazi u negativnu, pozitivnu silu. Iako posmatra, to je urađen i ogled, jedan znam tačno i koji šta, on je napravio u stvari sunčev sistem prema Boškoviću, to je radilo mnogo bolje od Njutna, bez ikakvih korekcija, znači bez gravitacijone korekcije. Da, ali nije... Mogu samo sekund jedan da... Ali čujemo i gospodina... Ajde, izvolite, ali samo da čujemo i gospodina Vukašinovića. Htjela sam da kažem da general Leonid Ivašov,
Velja ga često sada spominje i znamo ko je i šta je. Što je tražio Putinovu ostavku, to je ta. Evo, u to ne ulazimo sada. Bilo... Da, ne ulazimo u Boga to. Mi bilo je vrlo eksplozivno njegovo pismo. Ali neuspešno. Neuspešno. Kako neuspešno kad je počeo tri dana izgleda. Rusi treba jako dobro znati da bi nešto komentarisali. E sad, šta sam htjela da kažem? On istražuje dokumente o Staljinu. I onda smo nešto razgovarali po telefonu i ja sam ga zamolila da obrati pažnju, zato što imate jako puno knjiga u Rusiji, ali ne znate da li su sve autentične, dokumentovane i tako dalje. Jer i špekuliše se naravno sa tim, kaže, Staljin je rekao svojim počinjenim, kaže, zovite Teslu, pitajte ga za konsultaciju oko bitke za Staljingrad. I onda sam zamolila Ivašova, kaže da toliko puno dokumenata nalazi usput ono, znači odnosi Rusije, pre svega Staljina i Tesle, tako da ćemo doći do, kako da kažem, sjajnih novih saznanja o odnosima Tesle. Staljin je, kad je Tesla 13. januara, znači koliko posle smrti 5 dana Tesine, Staljin je napisao ogromno, veliko pismo saučešća američkoj vladi, jer su izgubili moć svetsku. Doslovno to ide iz teksta. Gospodine Marijanović, hoćemo da vidimo nešto od vaših eksperimenata sa ovim prototipovima što ste doneli. Hoćemo, ovdje imamo jedan fizički mali aparat, ali veoma moćan, zato što radi po sasvim drugačijim tehnologijama od onoga tamo. Ono vam je Tesla pre Colorado Springsa, a ovo je Tesla budućnosti, Tesla nakon Colorado Springsa. Naime, ovaj mali aparatić stvara jedno izuzetno jako, ali skalarno polje. A onaj drugi aparat pravi jako elektromagnetno polje, odnosno elektromagnetno talas. Razlika je drastična. Ovo su vektorski fenomeni, a ovo su skalarni fenomeni. I to je ta bitna razlika tog velikog, naprednog Tesle koji se potiskuje. Naime, Tesla još na početku, ja ne negiram ništa rečeno bilo kojoj knjizi, dokumentu, članku, ali jedino relevantnim kada je reč o tom novom Tesli, smatram njegov dnevnik. I sve što se govori o gravitaciji, antigravitacija i slični fenomeni su vezani za njegovu priču koju se pojavljuju vrlo skromno, malo i šturo, a to je telegeodinamika, teleforce i ta njegova priča iz 30. nekih godina gdje se vidi koliko je taj Tesla otišao daleko. I tada on govori o tome, baš 34. mislim da trenutno u svojoj sobi ima aparaturu s kojom prima radijantnu energiju sa sunca, bežično naravno, i u stanju je da ceo ondašnji New York snabdeva se električnom energijom. To je taj veliki Tesla koji se gura po tepih i potiskuje, a poenta je u tome što on 5. juna u Colorado Springs odbacuje onu verziju, odriče se svega toga što je mnogo pomoglo i njemu i njegovim kolegama, naučnicima i prelazi na jednu novu verziju, to je taj čuveni magnifying transmitter, najsavršenija mašina ove civilizacije, koja radi na sasvim drugim principima, gde Tesla kaže, primenjuje jednu sasvim novu metodu i bira verziju sa dodatnom zavodnicom koja kreira izuzetno visoko elektromotiv force original, odnosno elektromotornu silu, a to je čisto skalarno polje i to je ta ogromna razlika u odnosu na klasično elektromagnetno. I kad Tesla kaže, ja ne radim sa hercovim talasima, znači ne radi sa elektromagnetnim poljima, nego sa skalarnim poljima, to je ta njegova veličina. A da bi nakon 150 godina naša nauka danas rekla da je najfundamentalniji fenomen ove realnosti ne elektromagnetno polje, nego da je to potencija. To je potvrđeno, znači najnovije naučne istraživanja potvrđuju tog velikog Tesla od pre 100 godina. To je ta priča. A drugo, imate recimo eksperiment Aharonov Bonov koji je izveden u više svjetskih laboratorija sveta po metodologiji naučnoj. Radili su ga doktori nauka, akademici u raznim institutima širom zemaljske kugle, gdje je pokazano da potencijal utiče na naelektrisanu česticu u delu prostora gdje nema nikakvog ni električnog ni magnetnog polja. Molim vas, pa to je da se digne kosa na glavi svakom naučniku ili inženjeru telekomunikacija, a to je naučna realnost, a to vam je potvrda, egzaktna potvrda Tesle od pre 100 godina. Evo sad ćemo da vidimo. Ajmo da vidimo taj klasični transformator. Ovo je inače verzija tog klasičnog koji je opatentirao 1991. godine i koji ja nosim tako na raznim manifestacijama, stari 20 godina, ali još uvijek radi. Ovdje imamo nekih 300.000 volti otprilike,
Međutim, kao što vidite, on ne samo da pali bežično, jel, neonsku lampu, nego možete i zadirati tu varnicu rukom. Evo, ja ću da je pipne, vidi se, ja mislim. Molim vas, 300.000 volti ja diram rukom i to je dokaz koliko je lagao Edison i cijela ona kompanija u ratu struja, želeći da pokaže da su Tesline neizmenične struje opasne, a nije tačno obrnuto, istosmerna struja je opasnija. Evo, možda smeta. Ovo je da ugasimo. Pa, isključio si televiziju. Ja se vidjelo išta. Pa, mi... Vidjelo se u programu, ali nismo mi vidjeli ovdje na našem monitoru. To važno je da se u programu vidjelo. Ali važno da se vidjelo u programu. Da, to je bilo. Da. I samo ako mogu kažem jednu rečenicu, pošto to je, ima fantastične reperkusije na medicinu i uopšte na, na sve. Jer skalarni talasi su osnova telepatije, znaš. Mislim, to je suština priče. A to otvara neke mogućnosti koje su potpuno naučno fantastične. Ja sam pre godinu dana ili dve, nemam pojma, natrčao jedan rad, jedan nevjerovatan rad, mislim, u kome su oni pokazali da su ljudski hromozomi u stvari Teslin transformator. Znači, ljudski hromozomi imaju praktično te retke navoje DNK koji se ponašaju kao Teslin transformator i stvaraju skalarne talase. Skalarni talasi nemaju ograničenja vremensko-prostorno, ali tako? I praktično mi možda kažete da bi mi mogli da lečimo nasledne bolesti, duševne bolesti, da menjamo genetiku čoveka tom Teslinom tehnologijom. Sva ova medicina kojom se mi bavimo postaje besmislena potpuno, jer mi sad samo lečimo posledice u stvari u suštini. I to je toliko naučno fantastično da prosto čovjek kad to pročita, onda shvati zašto je Tesla morao da umre. Mislim, po meni. Zato što je on potpuno podrio temelje svega, mislim, nauke, medicine, bilo čega. A ove komercijalne, naravno. Pa zamisli ove, ove telekomune... Među prvi 10, valjda najveći korporacija na svetu su, mislim, 6 telekomunikacijonih i 2 naftne. Pa da. A one bi bile smešne. Mislim, sve, svih 10 bi propale, mislim. A to ne može da se desi. Teško. Teško. Mogu samo da, da kažem, evo novi Tesla. Pogledajte. Ali ovaj da... Jel... Znači, to je ovo što je Goran govorio. Znači, Tesla, novi posle Colorado Springsa i primjena tih novih skalarnih polja koji se primenjuju u, u, u medicini. Znači, stavite i vi ništa ne osjetite, ali je trenutni prenos informacije. Gospodin Vukačinović, pa i radar je deo nekog Teslina nastavlja. Ja definitivno. I radar. Znači, ne bi bilo ni savremenog ratovanja. Pa gledajte, nedavno sam mi pričao o tome, kada je pomenuta ova četvrta industrijska revolucija koju ljudi nisu objasnili prve tri. Treća industrijska revolucija je čisti Nikola Tesla. To je njegova revolucija. Sve što je on uradio, on je izmislio savremeni svet, u stvari, tom svojom industrijskom revolucijom, svojim pronalazima i svim ovim što smo sada demonstrirali i pokazali. Ako pogledate sve elemente toga, on je čak začetnik ovaj, i kompjuterske tehnologije, tako svojim pronalazima, on je potpuno interneta, mobilni telefon. Da, mobilnog telefona i svih ostalih stvari, on je izmislio budućnost. To je svima jasno, nadam se. Pa još 896. je praktično on pronašao Wi-Fi. Naravno, naravno. Je li tada eksperimenti sa sadanjskim upravljanjem? Ali Wi-Fi bez gubitka energije. Mislim, znaš, kad mi pričamo o tome, što meni dugo nije bilo jasno, kaže bežični prenos energije, i ovo je bežični prenos energije, ali sa ogromnim gubicima. A on ima prenos bežične energije bez gubitaka. Mislim, ja mislim da su gubici 90%, 90% su, čini mi se, koliko ja znam, gubici u ovome prenošenju bežičnom sadašnje energije. A ovdje nema gubitaka, to je potpuno, znači nije to Wi-Fi, mislim. Wi-Fi je jedna vrsta bežičnog prenosa, ali ova klasična, mislim. Ja nisam inženjer, ali... Wi-Fi su klasični transverzarno-vektorski elektromagnetni talas ili Hercovi talasi sa kojima je Tesla jasno, glasno i nedvosmisleno rekao: ja ne radim sa Hercovim talasom. Pa da. I sa... Što mu niko ne vjeruje. Pa da je Herc predvideo postojanje skalarnih talasa. Znači, ovaj rad koji se vodi, ovaj rad koji se sada vodi, da, ukazati koliko je tu Nikola Tesla. Ovakav rat, ovakva preciznost ne bi bila moguća apsolutno bez Nikola Tesla. Sa ovako malo žrtava. Ovo je veliki rat sa strašno malo žrtava u odnosu na prostranstvo, u odnosu na sredstva koje se koriste i tako dalje. Ovo je rat velike preciznosti, velikog pokađanja, daljinskog navođenja, u kombinaciji, malo pre ste rekli, sa radarima, sa kosmičkom tehnologijom, koja je jako uvezana u čitavu priču. Ovo je jedan
vazdušno-kosmički, trijada, u redu, slažem se, trijada u smislu da možete delovati sa mora, da možete delovati sa kopna i iz vazduha, ali u svakom slučaju ovo je jedan klasični vazdušno-kosmički rat koji je krenuo u Jugoslaviji 1999. godine. Probali li? Da. Profesore, praktično dijagnostika medicine bez Tesle stojala bi se na onaj stetoskop. Pa onaj generator u nuklearnoj magnetnoj rezonanciji se zove Tesla, kako biš onaj drugi autor, koji u stvari primenio taj, dobar je sad ime, nije ni važno. Ali vidi... Lakovski? Ne, ima ovaj inženjer koji je savršio, a Lakovski to je posebna priča, to i njega udario taksi. On je poginuo do duše, mislim. Njega udario taksi odmah posle prvih 10 pacijenata koji je izlečio od raka 43. godine, tako je nekako i završio, mislim. Udario ga je taksi u Njorku, ti taksisti njorški baš gadni izgleda. Nepažljivi. Vrlo nepažljivi, znaš. Pazi, cela ideja, meni je puno trebalo da to shvatim, jer koliko god mi učili na fakultetu, mi to nekako učimo na način koji na kraju nemamo realizaciju. Znaš, već na drugoj godini mi radimo one kao akcijone potencijale, Galvanijev eksperiment, ili tako kao, mislim, ono mišić pa ga stimulišeš pa se on kontrahuje i tako dalje. A onda jednog momenta kad shvatiš da je u stvari praktično osnova života ta struja. Jer kakva je razlika između žive i mrtve ćelije? Pa živa ćelija ima energiju, mrtva ćelija ima sve to isto. Amerikanci su napravili potpuno jednu živu ćeliju jedne gliste, ali nisu uspeli da pokrenu. Znači ona je i dalje mrtva bila. Sve je imala što treba da ima, i genetiku, i DNK, i sve, samo ne može se pokrenu. I gomila tih praktično, mislim, kanala raznoraznih, tih ionskih transportera kojih ima ogroman broj, koji mi još uvek ni ne znamo koliko ih ima, stvara potencijal. Potencijal koji je 70 do 100 milivolti po jednoj ćeliji, je li tako, embrionalne ćelije imaju nižu voltažu, a ćelije raka tek nisku voltažu, 10 do 20 milivolti. To je osnova lečenja raka, mislim, mnogo prosto u stvari. Voltaža, to je elektromagnetno polje. Frekvenca. Prema tome, znaš frekvencu, znaš elektromagnetno polje, možeš da lečiš. I sve to znamo 120 godina i dalje ljudi pričaju da je to šarlatanizam i da je to besmislice i da to ne može ništa da funkcioniše. Pa da. To je toliko tužno. Mislim, meni je to toliko tužno. Ja sam toliko razočaran u ovu medicinu koja jednostavno odbija da se bavi tim. A što kaže Milka, jer ako prihvatimo ovu novu teoriju kosmogonije, da u stvari svemir informacija i da informacije imaju masu, a samim tim kad imaju masu imaju sve ostalo, onda ta informaciona medicina mnogo interesantnija nego ovo. Mislim, na neki način ti i lekom daješ informaciju, jer neki receptor tamo na ćelijskoj površini. Ali to je mnogo primitivnije. Ali ovo je programirano. Ovo je, nije samo lečenje, nego unapređenje zdravlja. To je velika razlika. To je u stvari ogromna razlika koja postoji. Preventiva i regeneracija. Zato što ti možeš da vratiš, znaš, kao što se ćelija mobilnog telefona, baterija tokom punjenja, pražnjenja, ne znam, 5000 puta, ali gubi. Tako i mi gubimo energiju. Znaš, nije moje na elektrisanje isto kao ovi omladinaca, recimo Gorana. Tako. Ili, znaš, kamermana. Ili kamermana. Ali mi možemo da dodamo tu energiju. Priča se, ja sam mnogo to tražio, nisam uspio nađem da je Tesla imao neki aparat koji dodavao sam sebi energiju. Mislim da je koristio taj aparat, ali nikakve detalje nisam uspio da pronađem na tu temu. On je jeo neverovatno malo, to se zna. Neverovatno malo je jeo. Mislim, praktično ništa nije jeo. Nešto malo se... Da je čak računao zapreminu obroka. Supe, na primjer. Da, minimalno nešto je. On je imao teoriju da čovek uopšte ne jede, nego da uzima energiju iz okruženja. Jedino što mi to nismo, kako da kažem, nismo mi to našli, ali kaže, ako bi se primenio moj sistem ishrane, civilizacija bi napredovala mnogo, mnogo brže. E, kako, to da je ono... Pa to znači da preskoči varenje i da kaže metaboličke... Jer u stvari u ćeliji ulazi energija, svetlost preko adenozin, trifosfat. I ne može drugčije. Ali to je, pazi, sad, evo, ja sam to pisao u knjizi, pa mi ovi kažu, moje kolege kaže, Stifor sam drcao, mislim, od prilike. 2015. godine su Španci otkrili da mi koristimo sunčevo... Zašto leti manje jedeš? Da mi koristimo sunčevo energiju, fotoni se... u koži putem melanina praktično stvara elektrone. I mi imamo to za ljudska fotosinteza. 30% energije dobijemo na taj način. Ima ovi indinci koji se sunčaju ili se uzemljuju, hodaju u bosi i ne moraju da jedu. Mislim, imamo bakterije koje se hrane samo elektronima, direktno elektronima. Nemaju nikakav metabolizam i tako dalje. To uopšte nije nikakva naučna fantastika, to je nauka. Ali ta nauka nije interesantna ovima
koji je mainstream. Pa to evo sad moje pitanje. Zašto mi nemamo Tesin institut koji to sve proučava? Imamo ogroman naučni arhiv u muzeju, 165.000 dokumenata, 37.000 čisto naučnog karaktera između 903. ovo što je Goran govorio i 943. kad imamo samo 17 patenata, radio 24 sata dnevno, pa gde je taj materijal? Veliki deo su uzeli, to je tačno, ali veliki deo je ovde u muzeju. Još plus, 2003. proglasio UNESCO to za pamćenje sveta. Znači, oni su bili u obavezi, srpska vlada. Zbog toga da, ukoliko nemaju para, se obrate u Ujedinjenim nacijama i ceo taj arhiv digitalizuju i pokažu, odnosno ustupe čitavom svetu na korišćenje, kao bilo koje drugo pamćenje. To se nije desilo. Ja sam bio u kontaktu sa ovim Ružićem, gospodinom Ružićem, to je otac od Branka Ružića, našeg ministra, i on je nemao neku ideju da se tuži Westinghouse u stvari, za on jedan dolar koji je obećao Tesli. Jeste, pa Tesla mislim, nije razumeo. Kažu da je Tesla pocepao svoj primerak ugovora, ali da Westinghouse kopija ugovora postoji, overena, i da bi mi mogli da dobijemo neke pare, ja ne verujem u tu priču, da možda dobijemo te pare. Ali je bilo reći da je on apsolutno, apsolutno Srbija se nije odužila Tesli. Srbija se definitivno nije odužila Tesli. Znači, muzej je sramotan, sramotan. Nema postavku uopšte. Nema postavku. Nema prostora. I nema prostora. Vi nemate Teslinu medalju. Koliko ruski naučnika mene pita, pa za vi nemate na nivou države, jel? Ne može to da radi neki institut privatni i tako dalje. Znači, medalja koja bi se dodeljivala ljudima, naučnicima koji rade na istraživanju Nikole Tesle. Šta je Nobel? Nećemo sada pričamo o Nobelu, šta je Nobel, jel tako? Ali nešto što bi... Trgovac oružjem. Pa da. Trgovac oružjem. Pa trgovac oružjem. Ali hoću samo da napomenem još Kirlijanovu kameru koja je jako važna. Evo, ova je iz 39. godine kad je napravljena ova tandžera. Znači, ima tu rukavicu, stavite unutra ruku i tako dalje. Znači, dobijete preko otiska prstiju, dobijete sliku svoje, kako da kažem, bioenergije, odnosno aure. Znači, 50 godina pre Kirlijana, ruskog naučnika koji inače iz Krasnodara, Tesla je uradio svoju, da kažem, auru, snimak svoje aure, nešto mu je trebalo i tako dalje. I naravno, pošto se time nije bavio, ali sve to trebalo zaštititi, Kirlijan je došao do te kamere, napravio je, ona je odmah proglašena za državnu tajnu. 24 godine niko nije mogao sa njom da barata negde, je to stajalo i tako dalje, dok se nije otvorio Sovjetski savez. Šta to znači? Znači, u medicini, pre svega Korotkov je na osnovu toga napravio GDV, onu svoju kameru, gde se snima biopolje čoveka i tačno se vidi tamo gde su organi, vidi se one recke, na primjer, praznine i tako dalje. Znači, u medicini je izuzetno velika primjena. Nikada niko nije pomenuo da je to zapravo prvi Tesla došao do toga, a to je otkriće, odnosno otvaranje vrata u jedan potpuno novi, nepoznati svet, nije to samo medicina. Vi odete na pijac i snimite sa kamerom Paradajz, na primjer, i vidite on je GMO ili je neki drugi, odete lekove isto tako pogledate, da li vama odgovaraju, ne odgovaraju, znači jedna revolucija u snimanju. Predložili smo kao centar da se unese u mobilni telefon, ima ruski naučnik koji bi mogao od te tandžere da napravi mali... Aplikaciju. Aplikaciju ili nešto, niko nije prihvatio. Moramo na reklame, koje traju 2 minuta. Poštovani gledalci, za 2 minuta smo ponovo sa vama, sa najinteresantnijim gostima koji su bili kod nas poslednje vreme. Poštovani gledalci, kao što smo i obećali, 2 minuta, ponovo smo sa vama. Gospodine profesore, izvolite, vas smo prekinuli. Ja sam samo teo da kažem, ja sam pre godinu dana dobio jednu izvanrednu knjigu od jednog sveštenika, Olivera Subotića, moramo se zahvaliti, izvanredna knjiga koja se bavi duhovnošću Nikole Tesle. Ovo što je pričala Milka, istina je da on imao tog nekog budistu s kojim je ovoga, ali on nije bio budista. Mislim, ne bi se moglo reći da je bio ni pravoslavac u pravom smislu te reči. On je bio nadreligijski, kako bi rekao, toliko je bio duhovan da u stvari u suštini njegova duhovnost je nadilazila postojeće religije. A njegova bi se religija mogla nazvati nekom kosmičkom ljubavlju, ili tako, mislim, recimo, na primjer, mislim. I meni je bilo interesantno, prvo, ta njegova porodica, mi tako je u ovom filmiću, kaže, njegov otac je bio sveštenik. To deluje kao neki seoski sveštenik, mislim, koji je ovoga. Njegov otac je bio vrlo visoko rangiran, imao je, da kažem, i u rodbinskim odnosima, čak bio sa vladikom tadašnjim. Govorio 4 jezika,
tečno i napisao gomilu knjiga raznoraznih i prevodio. Znači, bio vrhunski intelektualac. Tesla nije tek tako, mislim, nastao, što bi rekli ovdje, jer ne pada daleko od klade. Prema tome, meni je taj njegov deo interesantan, ovo što je predmet sprdačine, recimo ta njegova golubica, za čije lečenje on dao $2000, što je u to vreme bila neka neviđena, mislim, svota novca. I kad su ga pitali zašto, on je rekao, to je u stvari duša. Duša neke žene koja je. Njemu ne treba telesna žena, njemu treba ta neka žena koja je ovekovečena u toj golubici. Interesantan je bio u tom pogledu što, posmatrano, što bi rekla Karleuša, posmatrano sa stanovišta, on je bio malo lud. Je li tako? Ako sam dobro reprodukovao, znaš, ovoga. On kao jeste, i svi genijalni ljudi. Naravno, zato što je on bio iznad ovih svakodnevnih stvari. Evo što reče ovo Goran, mislim, oni mogu dobiti Nobelu nagrada koliko je hteo, mislim, i da bude preboga čovek, mislim, ali on dobro, ne želeo. Dobro, on je prvi milijarder u svetu, objektivno, yes, ali nikako da dođe do tih para. Pa njega to nije interesovalo. Ne, on je došao do tih para, ali ih je trošio. Ali ima jedna stvar koja je ovde interesanta, samo kao dopuna. On je u jednom intervju Electrical Examineru, to će Velja i Goran potvrditi, pretpostavljam da se toga sećaju, izjavio da je znao na pamet Bibliju. On je znao na pamet Faust. On je neverovatno fotografski pamtio i tako dalje. Ali ono što je interesantno, rekao je da je 80% njegovih pronalazaka na osnovu onoga što je o Mojsiju saznao u Bibliji. Toliko o njegovoj... Evo konkretno, Tesla bio odličan hipnotize. Dokaz, hipnotisao je pred dva svedoka, braću Živić, boksere, da im pokaže snagu uma. I oni nisu mogli da se pomere. Znači, Tesla je mogu bilo koji boks meč da dobije, uđe, hipnotiše boksera, onaj legne, broj do 10, meč završen, a ovaj ne dokazuje sudija bokserski da je u pitanju hipnoza, da to se ne vidi ništa. Drugo, bio je prekognitivan. Dokaz kada je u Filadelfiji, to je između Njujorka i Vašingtona, sat i po od Njujorka, sat i po od Vašingtona, tačno na sredini, imao u hotelu jednu prezentaciju i konferenciju. Onda su ovi biznismeni rekli, jao, moramo sad da idemo, i žurili za Njujork, rekao ne i ne i ne i ne, i zadržao ih, voz se skrkao, izginuli ljudi. Takve stvari. Onda J.P. Morganu je rekao da ne ide, rekao i Astoru, ali Astor nije poslušao, nego je potonuo na Titaniku, a J.P. Morgan je ostavio belešku, sve sa kartom prve klase, koji inače je delio te karte svojim neprijateljima. I svi koji su potonuli na Titaniku, to su bili ovi, ma to su bili ovi što su bili protiv federalnih rezerva. Da, 12. je Titanik, 13. su federalne rezerve. Tako da je Tesla bio čovek drugo. Da ne govorim, recimo, on je bio drug sa Georgeom Wiericom. George Wierick je bio pisac, 1931. godine izlazi Teslin plavi portret koji radi ova grofica Sen Paralji, koja je radila Kajzera Viljama itd. Pa i mnogo čuvenih ljudi u Americi. I te 1931. godine, on cele godine ide kod Georgea Wiericka na te sesije. George Wierick je član nacističke stranke koja 1931. bila krajnje pozitivna. Pozitivna priča. Zašto to kažem? Zato što kad uđe Tesla, svi ćute, kaže, ulazi specijalan čovjek, odjednom zavlada situacijom, svi njega slušaju, i to je tako bilo svake nedelje, godinu dana, svi su bili potpuno fascinirani, a ne mogu da ponove šta je govorio. Znači, oni... Pa tu je ta njegova veza sa Mariom Oršić, u stvari, u suštini. I onim Vrilom, je li tako? Postoji zapis ovoga, to je Equinox. Equinox, to je Alistair Crowley pa njegovi dnevnici. Susret Tesle, Kozirjeva, Alistaira Crowleya i Voltera Russella. Oni su se svi sastali da bi... Da, i Gordijeva. Svi su se sastali da razmotre svetsku situaciju. Sve je već bilo jasno da se ide ka ratu. Toga nema u memoarima Alistaira Crowleya. Ja sam baš... U dnevnicima koji se izdaju za fakultet hermetičkih studija pri Oksfordu, pa sad MI6, MI5, MI4, 3, 2, 1. Ti to sigurno bolje znaš. A koliko je tačno da je imao izuzetno izvrštena čula? Ako ti kažeš, to je sigurno. Čudan podatak, izvinjam se, ili Kozirjev otišao u logo. Čiji se vratio u stvari? Kozirjev je inače bio asistent Bjelopoljskog u Sankt Petersburgu i to mu je bio najbolji asistent, koga on jako ugovorio. E onda je Gordijev izgleda odveo Kozirjeva, kad se vratio iz Amerike, on ide ravno u logo. 10 godina. On je, povodom pitanja koje ste postavili,
Oko čula. On je imao jako jedan veliki problem dok je bio radio kao u električnoj centrali, u trafoskoj centrali, električnoj centrali u Budimpešti. Imao je problema sa sluhom. U kom smislu? On je tri ulice od mesta gde je stanovo čuo otkuca je sat. To ga je dovodilo do hipersenzitivnost, ludova. Hiperakuzija. Da. Da. Kako se to u medicini zove? Hiperakuzija. Hiperakuzija. Znači, on je... Imao... Grmljavinu na nekih, ne znam, 800 kilometara. 800 kilometara u, upravo u Colorado Springs. Pa da. Na 800 kilometara je čuo grmljavinu, pa je to kasnije potvrđeno da je zaista bilo tamo. Njega nije čuo se njega. Pa i sletanje muve je čuo kao neku tutnjavu, tako bar postoje neki zapis. A ti Rusi koji su radili između dva rata su prilično nadrljali, mislim. Ruska akademija nauka tadašnja im je baš onako, mislim. Nije baš, nisu bili oduševljeni time što su oni radili. Izvinjavam se. To je. Vezano za ovo, njegovu komunikaciju sa realnošću putem čule, to je tačno. On je izuzet. Zato ima oštar vid. To je izoštrio tamo u lici. Ovaj, je veoma bio blizan prirodi. Ali njegov um je bio izuzetno oštar. Znači, Tesla je imao, ta njegova genijalnost nije slučajna. Njemu je tu mnogo pomogao otac i cijela porodica. Svi su oni bili vrlo obrazovani za ono vreme. Posebno otac mu je pomogao tako što ga je terao da čita knjige, da uči, da izgovara što duže rečenice. I što je najinteresantnije, pa Tesla je znao napamet sve klasike onoga vremena. Ne samo on, već dosta u to vreme je to bilo tako. A otac ga je učio da vežba, da čita tuđe misli, znači kad razgovara sa nekim, da ga gleda u oči, da gleda pokrete one i da pokušava da vidi šta on zaista misli bez obzira na to šta govori. Tako da i on tu bi u prednosti... A šta bi tek bilo sa bratom njegovim, za koga je Tesla govorio da je ekstremno nadaren? Da ga onaj konj nesrećni. Da, nije... Da, Dane. Imamo nekoga na vezi. Ko nam se javio, dakle? Skoro javio se Roosevelt. Halo, dobar dan, poštovanje svim gostima. Dobar dan, ko nam se javlja i odakle? Olivera Kazaković iz Inđije. Htela sam da vas sve pozdravim i samo da kažem da sam ja pročitala u novinama da je neki Skorceni koji je bio Hitlerov specijalac, da se on hvalio da je na Božić 1943. godine lično udavio u snu Nikolu Teslu i kaže ovde što sam bila pročitala da je taj neki kao u izjavama te kaže tvrde neki Erik Berman koji se zabavljao sa ćerkom tog oca Skorcenija, a koji je kazao da mu je zoglašen taj nacista na samrti kao na smrt, samrti priznao da je on kriv za smrt srpskog genija. A drugo sam još htjela da kažem da sam isto pročitao da su Srbi ukrali zrak smrti i da su ga predali Rusima. Jer kaže, taj zrak smrti je zasnovan na mlazu čestica kao svetlosti koji proizvodi jako, kaže, usmeren snop energije i kaže, može da obori čak 10.000 aviona na udaljenosti od 400 km. A kaže, nikakva zaštita i odbrana ne može da spreči rušilačku snagu tog oružja. Pa ja zato mislim, verovatno, da su Rusi došli do toga. Više bilo da su i oni došli nego Amerikanci. Hvala vam što ste se javili. Nastavljamo sa našim programom. Profesore, ja da pitam nešto vezu. Izvolite. Pošto ja sam pronašao nekoliko mesta taj period vremena, ono 31. godina, Princeton, Einstein, Tesla, ili tako dalje. Je li ima ikakvih podataka zvaničnih? To je onako sve iz novine, mislim, intervjuje. Mislim, nema uopšte nikakvih podataka, mislim, sve iz dnevne štampe, bukvalno, mislim, iz intervjua. Taj period vremena je najinteresantniji. On je tu radio na slanju u budućnost, u prošlost. Tu je najviše radio sa skalarnim talasima. Ti baš znaš to dosta. Mi. On je radio i uglavnom, pošto je znao da će deo arhiva da mu se oduzme, ili u toku života se to takođe dešavalo, ali naročito posle smrti, on je pričao sve novinarima. I ako uzmete press clipping, njega u stvari sačuvala njegov kontinuitet rada žuta štampa. On je zapravo stalno novinarima dao izveštaj o tome šta radi. I tu su ti izveštaji, a dokumentacije nema. Nema pristupa. Negde je završilo. Negde je završilo. Negde je završilo. A on je vrlo... Jedini naučnik kojemu su pored dokumentata i tehnički pomagali, odneli pidžam. I krevet, i cilinder. Pa da, ali izvinjam se, samo da kažem da je pre tri godine, kada je u Češkoj otvoren najteži spomenik Tesi, to je jedna ogromna munja, ali od bronze,
To je otvarala predstavnica češke vlade koja je rekla da Tesla nije samo bio student Praškog univerziteta, volontirao na studijama filozofije, nego da je on bio 36. i 37. u fabrikama Škoda. I da je tu radio. To jedino možda se objasni s Marijom Moršić, jer fabrike Škoda, to je znači okultna tehnologija Trećeg rajka, to nije imalo veze ni sa Abverom, ni sa Wehrmachtom. To je potpuno su lično Hitler i Himmler kontrolisali. I to niko nije imao pristup. Leteće zvono i ono sve. Leteće zvono je ova vremenska mašina, a drugo je ovaj antigravitacioni uređaj za koje ja mislim, evo vidite na ovaj Goranov ovakvu uređaj, sve to je imao jedan aluminijumski disk i upalimo, op, odskoči disk. Nije nemoguće da postoji elektromagnetska interakcija sa gravitacijom. On je inače dobio stipendiju od češke vlade $400 do kraja života. Mislim, to sam negde pronašao. To mi je bilo interesantno. Češka vlada ga sponzorisala. Pa dobio je orden Beloglava veliki, 37. Za šta? Pa za taj rad u fabrikama Škoda. Kad je već o tome, samo da kažem, 60 godina je bio građanin Amerike. Od seljačke, farmerske zemlje napravio super državu u svakom pogledu i u vojnom, nije dobio penziju. Znao je 4 predsednika Sjedinjenih Država lično. I žena Roosevelta je trebala, Eleonora, da ga poseti 10. januara, on je umro 7. Znači, nije imao penziju jedne takve države, ali je zato imao penziju Kraljevine Jugoslavije, koja preračunata na današnji dan negde je oko $10,000, kažu mesečno. A inače u hotelu gde je živeo, on je, nije to bila jedna soba, ono 33-27, nego je tu 33-28 kabinet, pa tu i laboratorija, pa generator i gore na 41. spratu, ne znam da si Gorane išao gore, i dole u podrumu gde je ona i Joe Kini i tako dalje. Znači, ako ništa drugo, ona stara, kako da kažem, Jugoslavija i Srbija su puno priznanje odali Tesli. Prvi smo u Evropi po hidrocentrali na Đetinji. Znači, Đorđe Stanojević, rektor Beogradskog univerziteta, pa neke mala, nema veze, ali ona na principima... Ne, to smijem, to smo pričali, ja i Goran. To je jedina, u stvari, trenutno funkcionalna na svetu. Pa ona je u savršenom stanju, to treba videti. I Čirilicu napisan Siemens, Čirilicu. Drugo, Đorđe Stanović, profesor, odnosno rektor Beogradskog univerziteta, koji je napisao biografiju, drugu biografiju na svetu o Nikoli Tesli, znači dali mu penziju, ne znam šta smo, a mi danas ne možemo čak i Teslin toranju. I Slavko Bokšan. Na elektrotehničkom fakultetu je dodeljen u vezi Tesla, ja sam išao u biblioteku i gledao koliko ima doktorskih, koliko ima magistarskih, koliko diplomskih radova, posle Drugog svetskog rata nijedan. To je bilo 37. Bokšan i 37. Nijedan jedin. 37. je Bokšan. 37. ili kad je bilo ono? 36. to je Slavko Bokšan, jeste, to je Sreten Šljivić, je dobio doktorat, Slavko Bokšan mentor, na upotrebi Teslinih struja na izmeničnih u kinematografiji. Eto, to je prvi jedini doktorat na našem fakultetu. Šta mi možemo da uradimo? Ima 300 metara do muzeja. Ne, htio sam da kažem, da se nadovežem na ovo što gospodin Abramović kaže. Znači, to je taj njegov boravak u Pragu. Nije to samo stvar nekih uspomena i tako dalje, nego se upravo u zavodima Škoda su prađeni nemački vrilovi. Tamo su rađeni nemački vrilovi i odatle sada meni, ja sad povezujem. Odakle njegovo direktno je lično poznanstvo sa Viktorom Schaubergerom. O drugim rečima, dva glavna naučnika na tom projektu vrilova, antigravitacijonih mašina ili ovih tih letećih sprava, koje ja i dan danas pripisujem ovoj civilizaciji, a ne nekoj vanzemaljskoj, je tako datira iz tog perioda. Hvala, gospodine. Pa da. A Werner von Braun? Schaubergen piše u svojim memoarima da Hitler nije hteo da im da navodno novac kao Kobajaki. Šta nije hteo da im da? Novac. On je, kaže, bio na sastanku sa Hitlerom 2 sata u 4 oka i onda je izašao kao razočaran, rekao je da kao nije dobio novac, ali pošto to bilo 36. a ovo se događa 37. rekli bi da su dobili novac, ja bih rekao. Možda ne znam, direktni. Pa ne, direktni financijski. Da, ma naravno. Ono što piše, što Ivašov piše u Zavrenom svetu, o onom napadu koji se desio na Antarktiku, to apsolutno mislim da je nemačka tehnologija u Schwaberlandu. Da, da, da. Nova Schwaberland. Gde je jedan od nepoznatih detalja da je admiral Byrd, koji je potučen do nogu,
opet operacija High Jump, da. Steve Mandarić, Steve Mandarić, sličan, je kasnije pisao u svojem uspomenom, bio komandant ovaj komandnog broda, odnosno Filipijan Si, nosača aviona. Sve korsere su potopili ovi. Oni pišu, general Admiral Byrd u stvari je tražio, rekao je da je to opasna stvar i tražio da se 58. godine, on je, ja mislim, 56. ili 57. umro, ali je tražio da se dve taktičke nuklearne bombe bacaju na Antarktiku. Da li je to urađeno ili ne, to ne znamo, to je neko zbunjeno. Pa ima, ovi engleski piloti su opisivali u toku napada nemačkih na Englesku da su uvek neki leteći tanjiri leteli ispred. Kažu uvek po dva, tri leteća tanjira su leteli ispred, da su leteli ovoga. Znaš ta priča, evo kad je pomenula ona Ivašova, kad čitaš one knjige Ivašova, one deluju kao čista naučna fantastika, čovjek je bio načelnik generalštaba Ruske armije, mislim, ako je on pošentrcao, mislim, ali knjige su pune dokumenata, imena, teško. I teozof i ezoterik po knjizi. Pa u suštini sve potiče sa Tibeta, od onoga, jel tako, Jevrina sa Tibeta koji je izdao i predao Hitleru, u stvari, jedan veliki deo toga. Tako da je ta priča interesantna, a i ovo je sad interesantno bilo, ako ste pratili ovo, Klaus Schwab ide na Antarktik na sastanak. Jeste to primetili, tu vest? On je činovnik koji obavlja. Idemo sad, kaže, na Antarktik, važan sastanak imamo, na Antarktik. Ti mi kaži, Veljo, ja sam to pitao 30 pilota. Na Antarktiku jedna jedina crkva, Ruska pravoslavna. Zašto jedan avion ne smije preleti komercijalni preko Antarktika? Da, zašto ne? Neko se je relativno zagađenja, čuvaju pingvine. Bliži u samom centru, gde postoji jedna depresija, jedan koteo, kako kažu Rusi, za obruč. Sada vidim, po kotlovima rade sve ovo u Rusiji, ali strogo zabranjeno preletanje centra Antarktike. A bilo bi dobro istražiti dokumente, na primjer, to sam isto rekla i Ivašovu. Werner von Braun je navodno po nekoj međudržavnoj tamo saradnji, Nemačka, Amerika i tako dalje, bio u Novom Meksiku, onoj pustinji, pa kao sa Teslom nešto radio, dakle FAO 1 i 2, kad je gađao iz Holandije London, jel? 8000 raketa i koliko. To su sve stvari koje se treba istražiti, ali ono što je najvažnije od svega, mi još uvek ne znamo ko je Nikola Tesla. U svakom slučaju, ova pločenje božanskih energija na zemlji. Znači, nije, kako je kažem, običan čovjek. Drugo, ono čime bi Srbija mogla, makar danas, da počne da razmišlja kako da mu se oduži, to je ono o čemu stalno pričamo, to je Teslin toranj u Beogradu kao simbol nove preporođene Srbije, nove tesijanske civilizacije. Do te civilizacije još Velja nije ni došao, umjesto da otvori sad odjednom put. I da pričamo o tome. Znači, Tesla je rekao, ostavio sam vam naučno-tehničke osnove za novu civilizaciju. Ostaje pitanje svesti, evolucije svesti. Ali bar jedan institut Teslin, ljudi, mislim da... Mi ovo pričamo ko u kafani, mislim, umjesto jedan institut. Ko u kafani, nemojte, profesor. Pa nema klope i renomirana. Drugo nema meze. Nema. A sve ozbiljni ljudi. Ali jeste vibracija etra koja će pomoći jednog dana osnivanje institut. Eto, to je pitanje kolektivne svesti. To je sigurno. Imamo nekog na vezi, ko nam se javlja i odakle? Dobar dan, želim. Dobar dan i mi vama. Branka Miučin je iz Novog Sada. Izvolite, Branka. Htela bih da pohvalim vašu emisiju, vaše goste. Malo pre ste pomenuli su najinteresantniji gosti. Odgovorno tvrdim da je to krem de la krem. Molim vas da ih pozovete što češće u goste. Jer utiču na povećanje ljudske energije. Ja sam kreirala sistem za transformaciju povećanja ljudske energije i tajnu Nikole Tesle treba tražiti u božanskoj simetriji. Šta to znači? To znači da povećanje ljudske energije nama otkriva da nam životna energija nije poklonjena rođenjem, već zbog antiparalelne anatomije tela i moždanih hemisfera koje su podeljene žuljevitim telom, mi treba da razumemo da su naše moždane hemisfere naši energetski potencijali i stoga naš životni put ima tu krivudavu liniju koju je spominjao profesor, a praktično idemo gore dole. Kapacitet, znači što ima potencijal, to ima i kapacitet, a to su dva lanca DNK. I mi se onda vrtimo kao hrsti u začaranom krugu.
Ako znamo šta je Nikola Tesla rekao za realnu snagu, da je to kapacitet kola da izvršava rad jedno određeno vreme, onda ćemo znati da čovek ne može da se bavi jednom vrstom posla, odnosno da diploma nije garancija za napajanje životnom energijom, već je kvalifikacija za obavljanje određenim poslom. Šta to znači? To znači da se mi napajamo životnom energijom u fazi, da kažem, rasta, u polju snage, a da, da je to u stvari ta tajna između frekvencije i između skalarne energije, jer skalarna energija je ta koja čoveka napaja životnom energijom. I kad krenete znači, tom fazom, znači, to je razmena plus i minusa, znači dobijete jednu srodnu dušu koje predajete tu životnu energiju, ta srodna duša na vas vrši pritisak, padate u polje sile, to se ogledava na imunom sistemu i onda ne znamo kako da krenemo. Gospođa Branka, samo da čujemo i naše profesore, vrlo zanimljivu teoriju ste iznali. Kako kažu Rusi, ja sam čitao 2018. taj rad, da je DNK fraktalna skalarna antena, u stvari. I to je prosto, u stvari, u suštini. Dve niti umotane jedna oko druge, minus i plus, ono kako mi kažemo, minus lanac plus lanac, struja protiče ovim lancem na ovu stranu, a ovim na suprotnu stranu. To se zove Teslin, je li tako, Gorane? To se zove... jednosmerna struja. Savremena nauka izučava kao fenomen torzionih polja. I zapravo je top tema mainstream nauke su ta torziona polja koja su zapravo osnov svih drugih energetskih formi čije senke mi vidimo u formi elektromagnetnih talasa. Tu je poenta priče. Jer recimo ta torziona polja koja se ozbiljno izučavaju, a koja je zvanična nauka svrstava u domen pseudonauke zapravo, ali se vrlo ozbiljno izučavaju, naročito na istoku, mere njihova brzina propagacije 10 na 9, znači milijardu puta su brži od brzine svetlosti, utiču na gravitaciju, na biostrukturu čoveka i tako dalje. A naravno na sve oko nas, jer mi tu njihovu formu vrtložnu možemo da vidimo i u makrostrukturama galaksija, obliku galaksije, u obliku kućice puža, u obliku strukture DNK. Znači, oni oblikuju ovu realnost, to su ti torzioni talasi. Ali to je jedna subtilnija forma energije sa kojom zapravo Tesla radi. Jer osnov torzionih talasa su skalarna polja, koji su osnov Teslinih tehnologija, a koji je nauka i sistem. Drugi deo njegovog naučnog života, kako ste vi? Pogledajte, mi smo malo pre, ja mislim, gospođa Kresoja ili gospodin Nesterović spomenuo Mendeljeva i to eta koji je izbačen iz nulta kolona multired, koji je Mendeljev nazvao Newtonijum, čas velikog Newtona, ali ne samo da je izbačen etar na bazi Michelson-Morlevog eksperimenta, nego su i falsifikovane, ajde da kažem lepšu reč kako su oni to objasnili, uproštene i izvorne Maxwellove jednačine i pojednostavljene posle njegove smrti. Znači, ono što mi danas učimo u školama kao Maxwellovu teoriju, uopšte nije Maxwellova teorija. To je samo deo njegove teorije, uprošten i pojednostavljen, izbačen je skalarni deo iz tog kvaterniona, kako je objavljeno u originalu. Kvaternioni su hiperkompleksni brojevi koji pored vektorskog imaju još skalarni deo, jer taj skalarni deo izbačen, time je totalno izbačen i Tesla plus etar. Znači, ono što mi danas učimo u školi, ne može da objasni Tesla ta vektorska verzija uproštena, pojednostavljena Maxwell. To je jedan problem. Drugi problem izbacivanja etra je isti, interesantno, Michelson-Morlev eksperiment je poslužio za izbacivanje etra, ali taj isti Michelson je 45 godina kasnije, neki 2-3 godine pred svoje smrt, ponovio taj eksperiment i pokazao obrnuto od onoga što je zašto je iskoristio pre 40 godina. A nije vratio. Nije. I dokazano da etar ipak postoji. Znači, lično, a da ne pričamo o drugim institutima gde se meri etar, gde je potvrđeno da postoji u istoj konfiguraciji eksperimentalne postavke i izmerena je brzina njegovog strujanja tog etarskog vetra. Sam sebe demantovao, ali nije vratio.
Pa nije mirno spavao jer je zloupotrebljen. Pa nije, valjda je nastavio da mirno spava kad nije vraćeno. Pa kad je vraćeno, onda je mirno umro. Mirno je umro. Pa Tesla je govorio sve tu celom etru kao suštini svemira, ali tako? Pa ne, i postoji ontološki dokaz za postojanje etra. Evo recimo, imate svetlost. Dakle, svetlost je u nekom prostoru. Da li možete vi odvojiti prostor od svetlosti? Da imate ovde samo prostor, a ovde samo svetlost? Ne može. Ideja etra jeste zajednička gradivna jedinica u stvari mase, odnosno svetlosti i prostora. I nema govora da nema etra. To ne moguće. Meni je smešno, ja sad tako čitam tu fiziku, koliko razumem sad drugi deo priče, ali bar mogu da shvatim da nešto nije u redu. Pre par godina Ovedan je napisao, rekao je na ovaj način više ne možemo nigde stignemo. Oni su sad počeli da izmišljaju, da bi izmislili su tu tamnu materiju koju niti mogu da izračun, mislim da dokažu da postoji, niti im znaju osobine, jer bez nje cela, pazi, 60-70% svemira se sastoji od nečega što uopšte ne možemo da dokažemo da postoji, jer bez toga ne možemo da objasnimo ovu fiziku. A ako uvedemo etar, sve se složi u sekundi. Sve se složi u sekundi. Meni je to interesantno zato što to, ja stalno tvrdim da postoje dva najveća prevaranta u istoriji nauke, to su Darwin i Einstein. Oni su u stvari deo istog sistema. Znaš, meni smešno, meni kaže jedan, pa kaže kako možeš pričaš, pa Darwinova teorija dokazana. Darwinova teorija potpuno pala u vodu, nju je genetika uništila potpuno. Mi sad znamo da ništa ne može se složiti nišće. Znaš, apsolutno ništa. 99 postavki darvinizma je darvinizam kao mikroevolucija, kao adaptacija na promjenu uslove sredine. Ok. Makroevolucija, nove vrste nastajanje. Kod bakterija su pustili bakterije 100.000 generacija da se razmnožavu i svašta i maltretirali. Nijedna nova bakterija nije nastala. Niti će može da nastane. Ali su to političke teorije. Ja zato kažem darvinizam i Einsteinova teorija relativiteta su političke teorije. To su teorije koje su izmenile suštinu čovečanstva. Darwin je ubio Boga, to je prvo, i uništio duhovno. To mu bio zadatak. I to i kaže Thomas Huxley kad piše, on kaže darwinistička teorija je mnogo glupa i ništa ovoga, ali je jako korisna. Kaže, jako je korisna. Einsteinova teorija je još korisnija. Je li tako? I to su političke teorije, zato se Zapad tako strašno bori na život i na smrt da održi jednu i drugu teoriju. I meni je to mnogo interesantno. Ja ću sad završiti knjigu o evoluciji, teoriji evolucije, to je toliko interesantno. Evo, samo jednu rečenicu da kažem. Ako je to sve tačno, znaš, kao, mislim, ovo mi nastajemo jedni od drugih. Znači, najraznolikiji genom na svetu imaju stanovnici Solomonskih ostrova, je li tako? Koji su hiljadama kilometara udaljeni od svih. Znači, oni imaju gene neandertalca iz Evrope, gene ovi Denisovana i Sibira, neke nepoznate gene koje uopšte niko ne zna šta je, 1,26% ima plave oči i plavu kosu. Jel' tako? To se baš uklapa u Darwinovu teoriju, fantastično. Jel' tako? Da, da. Nikako se ne uklapa, mislim, baš nikako se ne uklapa, ali onda oni kažu, meni je to interesantno, onda oni kažu, pa dobro, izuzeci se događaju. Oni su izuzeci, ovo je drama. Ne možeš ni na koji način da objasniš kako su oni nastali. Ali evo, Velja će me ispraviti. Samo da vas pitam nešto, profesore, izvini. Mi smo podsjetili jednu knjigu od Darwina do Hitlera. Veljo, izvinjam se. Hitler je bio obožavalac Darwina. Oprostite, samo da pitam, profesore. Profesore, šta ćemo sa ženama svetlih očiju? Pa vidiš, to je strašno interesantna priča o darvinizmu koji te uči da se ti adaptiraš u stvari. To je ono, je li tako, prirodna selekcija, kao ti se adaptiraš na promenjene uslove sredine. Kako da objasniš da ti tamo u Papu i Novoj Gvineji imaju plave oče koje su jako osetljive na sunčevu svetlost, a tamo je, mislim, strahovito toplo, je li tako? Pitan zbog jednog druga. A inače se pojavilo, to je strašno interesantno, plave oči su se pojavile tačno pre 9.500 godina. Koliko? 9.500 godina. Znači, do pre 9.500 godina svi su ljudi imali tamne oči. I pre 9.000 godina su se pojavili. I onda kaže na kraju rada, od jednog para muškarca i žena, od jednog para muškarca i žene. Mislim, evo to genetičari kažu, ja imam tu referencu, možda se proveri. Zašto su se pojavile plave oči? Mislim, kakva je evolucionalna svrha plavih očiju? Znači, one su osjetljive na infekcije, osjetljive na svetlost i tako dalje. Evo da pitanje, onda pitanje. Tesla je 4 puta menjao boju očiju. Zbog eksperimenta, da. Ali nulta krvna grupa je tu bila nešto u igri, profesore. Ima i krvne grupe, pa krvne grupe, recimo, na primjer, opet ista priča. Plave oči i nulta krvna grupa. Plave oči i RH negativna krvna grupa, recimo, na primjer. I onda tu, na tim Solomonskim ostrovima, što sam pokazao na Velju, znaš, na Solomonskim ostrovima... Čini se da ste u jednom trenutku rekli da su to žene vanzemaljci.
Pitan zbog jednog druga, mislim. Ima jedan... Da li mu je žena van zemaljac? Ima jedan jako ozbiljan čovjek, mislim. On je astrofizičar američki koji je napisao knjigu u stvari da praktično jedan deo čovečanstva potiče s Marsa. Da smo mi hibrid ljudski, da smo mi ljudi hibridizovani, da su nas neke napredne inteligencije, to je u stvari ta teorija inteligentnog dizajna, ko vrlo ozbiljna teorija, po meni svi se spredaju s njom, da su u stvari nas hibridizovali. Znaš, nama to deluje blesavo, ali jel mi hibridizujemo životinje? Pa šta bi te životinje da imaju mozak rekle? Ništa, mislim, kakve to veze ima, jel tako? I on je, recimo, šta je proučavao? On je proučavao te svetle, plave oči, jel tako? I šta je pronašao, recimo, bioritam, pazi, homo sapiens nema nikakvo pretka ni među majmunima, ni među drugima, ni, mislim, to nešto malo gena neandertalaca, ali to je zato što su ukrštali. Mislim, ljudi su mogli da imaju dece sa neandertalcima i obrnuto, mislim, i ovaj. Ali mi u stvari ne znamo uopšte kako smo oni se pojavili. I sad postoji taj jedan strašan problem evolucije. Mi imamo 24 gena koje nema nijedna životinska vrsta, koji su se pojavili naglo iznenada negde oko pre 10.000 godina, kad i plave oči, otprilike. Neverovatna priča, je li tako? Zašto su ti geni? Za komunikaciju, za govor, mislim, za inteligenciju, je li tako? Mislim, svi su na drugom kromozomu i na sedmom kromozomu. Drugi kromozom je naša razlika od majmuna. Majmuni imaju 24 para, kromozom imamo 23 para, je li tako? Mislim, slični smo, ali da. Toliko smo bliski da imamo različit broj kromozoma, mislim. Da. Razlikujemo se 16% genetski od majmuna. 16%. Sad to ne deluje mnogo, ali da. Ali recimo od pasulja se razlikujemo 30% svega. Prema tome, razlika među ljudi i majmuna je tako ogromna genetski da je to potpuno besmisleno pričati jesmo mi u nekom srodstvu ili smo nastali od majmuna. I onda je on postavio šta je njemu bilo interesantno. Koliki je bio ritam, recimo, ljudi, homo sapiens? Znaš koliki? 25 sati. Nije 24. Na zemlji je, zemlja traje 23 sata i 45 minuta, mislim. A gde je 25 sati? Pa na Marsu. Zašto nas boli kičma? Zato što je gravitacija na Marsu slabija. Zašto imamo plave oči, sunčevo svetlo slabije? Znaš, sve delo je malo blesavo, ali kad malo uđeš u problematiku, uopšte nije blesavo, ali uopšte. Tesla je imao prvo smeđe oči, u toku srednjeg života plave oči i na kraju zelene. Na kraju zelene oči. To su zapisi očevidaca. Ili preko noći posedi od eksperimenata, pa sutradan vrati sve to nazad. Bio je stalno u poljima elektromagnetskim. Ali interesantna njegova telepatija sa majkom. Da je evolucija u stvari u suštini bile dirigovane elektromagnetnim poljima. To je recimo, mi nismo svesni tih utjeca, ali kad gledaš, kad počelo na Google Maps, pa su ustanovili recimo da životinje tako pasu, da im je glava okrenuta ka severu, s oproštenjem zadnjica ka jugu. One ptice koje se sele, one znaju da je treba da odu, 3000 km prelaze. Imaju navigaciju. Imaju navigaciju. Monarh leptiri imaju strašnu navigaciju. Pazi, monarh leptiri polete iz Kanade, tamo negde skroz, negde Newfoundland, i odlete do Meksika. I tamo polažu jaje i razmnožavaju se, vrate se nazad. Četiri generacije umre u toku puta, a znaju da nađu tačno mesto da dođu. Kako sad to? Ajde da vidim sad da mi objasne ovi materijalisti, da mi objasne kako je to moguće. Kojom oni kartom lete? Mislim, GPS-om, je li tako? Nemaju Google navigaciju. Priroda je toliko misteriozna, mi ništa ne znamo. Mene mnogo nervira kad čujem ove moje, kao sve se zna. Mislim, šta bre se zna, ne znamo ništa. Nemamo, ono što je Tesla imao, intuitivno znanje. On imao čovjek intuitivno znanje. Znači, ne ovo znanje naučeno što mi radimo, mislim, ovoga, pa nam neko nešto objašnje. On je osjećao da li je nešto tačno ili nije tačno. On je imao iz čega onda nauči kad je bio pametniji od svih. Pa naravno. Ja se izvinjam, prekinuo sam vas. Ne, teo sam Veljo pitan, pošto na tim Solomonskim ostrovima navodno žive džinovi neki i leteći tanjiri se stalno pojavljuju, to ima neki englesko je tamo osnovo. I šta ti misliš? Ne, leteći tanjiri su stvarnost. Mislim, to tu uopšte nema diskusije, to su mnogi, evo ovde u ovom studiju smo pričali i vrlo ozbiljni ljudi su pričali, komandanti vazduhoplovnih pukova, generali koji su sve to doživeli. Mi smo recimo imali taj jedan fenomen 75. godine kada je 45 dana Tito bio u Vili Gale, 50 minuta posle poletanja, naročito u noćnom letanju, se pojavljuje u sredini to telo koje lebdi. I to je onako dostiglo jedno veliko uznemirenje, jer je to bila godina posle donošenja Ustava onog, kada smo postali konfederacija, je tako, opasno vreme, a Tito u Vili Gale, onda je doneta odluka da se to telo ruši. Onda su došla dva MiG-21 iz Batajnice i to rušenje nije uspelo, mada je postojao pokušaj.
bio je doktor Kostić, profesor Kostić ovde u ovom studiju i pričao je kako se ponašalo na radaru to telo. Znači, kad su krenuli da ga jure preko, prema Italiji, kod, prema Otranskim vratima i tako dalje, to telo je uvek bilo na granici zahvata. I onda kada je recimo negde bilo na Nišanu, približi se, odjednom se spusti 5 km dole ili 10 km gore, antigravitacijski potpuno, ali krajnje svesno. Čitač misli. Znači, zna da hoće da ga... taj, šta im je namjera? Ta inteligencija zna da ti avioni njega hoće sruši. A savjet da se avioni ruše su dali te, ovaj, Tatomir Anđelić i Ljugin, koji su bili pozvani kod Tita. To o tome je pričao, postoji emisija, možete naći, general pukovnika Zvonka Jurjevića, koji kasnije bio komandant vazduhoplovstva ratnog, a bio je komandant tog 172. puka u Podgorici. Ja sam lično u letu također viđao. Bio je pukovnik Mihovilović, ovde komandant Bihaćkog puka koji je jurio to telo i tako dalje. Nema nikakve dileme. Iznad to pole sam vidio, iznad Pančeva, u letu. Što da vam kažem, vidio sam sa zemlje. Jednostavno treba, nemaš ti na volju, nego vidiš to, brate. Nije to kolektivna halucinacija neka ili jednostavno. Profesor Abramović, Tesla apsolutni genij, ali nikako se nije snašao s ovim finansijskim lihvarima koji su ga varali na svakom koraku. Pa znate kako, Westinghouse je bio ruski plemić. On jeste nemačkog porekla, ali njegov deda je bio u ruskoj mornarici i tu je dobio čin plemički. I sad šta? Dolazi Westinghouse kao aristokrata krvni, kod Tesle, koji je duhovni aristokrata, i moli za pare. Pa duhovni aristokrata odgovara duhovno, cepa ugovor. To je u stvari, on je pokazao da je duhovna aristokratija iznad krvne aristokratije. To je taj čin. Jer, pazite, ja sam s jednim pravoslavcem imao raspravu. Kako Tesla tako da uradi, pa mogao je lepo da to naplati ili bar da odgodi ugovor i da uloži to u svoje genijalne eksperimente. Pa rekao, u redu, Isus je došao u hram, je li tako? Pa istero trgovce što su trgovali. Pa što je ni uzao po 10%, pa zido svoj hram ko čovjek. Ne može tako, pa kako ne može? Nema analogije. Pa ne shvataju da je Tesla drugi Isus ustoje. To je potpuno jedna mitološka figura. To jedini ko to vidi jasno, to je Vivekananda. Imate, molim vas, u Kalkuti, i to ima u svojim pismima, Ramakrišnoj misiji, da je Tesla i Teslino poreklo u rangu nekih indijskih bogova, pa čak i iznad. A kaže, to znači na Višnu i Šiva, a kaže, osjetio sam u laboratoriji, za Teslu laboratorija je hram. To nije obična laboratorija, gde on radi komercijalne opite da bi nešto prodao. Nije to ta vrsta laboratorije. To je laboratorija gde se spušta blagoslov. Jer naučno otkriće, ono ne ide iz obrazovanja. Možete sve knjige da pročitate iz struke i nikad ništa da ne otkrijete. Faraday nije imao dana škole, jednog dana škole. Imao je 15 dana, majka ga vodila u neku sektu na veronauku i nikad ništa. I potpuno je počeo novu epohu fizike elektroindukcije. Tako da, u stvari, mi to pogrešno gledamo. Sve ide od ozgo, ne ide od ozgo ništa. Vi ne možete sa nivoa eksperimenata u fizici da stvarate nove zakone u fizici. Pa to ne dolazi u obzir. Znači, zakoni prethode ono što vi radite, a vi pokušavate da ih shvatite. To je uloga naučnika u laboratoriji. Inače, bi mi mogli pomoći u eksperimentu da pravimo zakone u fizici koje nam odgovaraju. Pa to ne dolazi u obzir. Zašto? Zato što su Mojsijeve zapovesti sve prekršile. I ne ubije, i ne laži, i ne kradi. A ne možete zakon poluge da prekršite, ne možete gravitaciju. Či nauka je ta koji se bavi Božijem delom, a ne religije. Zato bez filozofije ne postoji nauka. Zato tako je, nema govor. Kad sam ja pisao knjigu Filozofija medicina, oni kažu kakva je to knjiga. Pa bez toga ne postoji medicina. Zato što ne možeš da, ako nemaš to da znaš šta radiš, ti ne možeš ni da radiš. Mislim, radiš budalaštine. Eto, to pa da, nema orijentacije, nema cilja, nema duhovnosti, nema onog osnovnog usmerenja, u stvari ka rešenju koje čekate od ozgo. Ne možete vi silom da dođete do rešenja. Ništa silom. Gospodine Marjanović, izvolite. Pa ja bih samo dodao na ovu priču, jeste činjenica da se Tesla nije baš najbolje snalazi u tom finansijskom smislu, ali samo kad je lično ono pitanje. Jer on je bio izuzetno skroman, ništa njemu nije trebalo. Ali je on jedan, je li tako profesor, jedan od najskupljih eksperimentatora. Pa da, kao pojedinac. Svih vremena. Znači, te pare koje on potrošio za svoga života, to, ja sam nedavno nešto računo pripremao, njegova kula Vardenclyffe danas
bi koštala negde oko 4 miliona eura. Pa vi vidite, samo taj jedan projekat. A da ne pričamo milijardi, da. Centrali na Nijagari i tako dalje. 4 milijarde. Aj milijarde. 4 milijarde. Pardon. Pa da. S tim što je Tesla dao 49%, a Morgan je dao 51% i uzeo mu sve tantijeme koje su bile iz inostranstva, ono, registrovane i tako dalje, i nikako nije malo. Onda ga je molio i kaže, vratite mi makar moje pravo da upravljam svojom firmom. Baš 50... čudno, taj Morgan je bio ovako vrlo česti čovjek, još iz vremena izgradnje železnje. I sad je ta banka baš poštena. Pa i sad je trenutno baš poštena. Oličenje poštenja. Ne, nije u pitanju samo Morgan, nego jednostavno sistem, taj kapitalizam je zaista i tehnološki satanizam. Mislim, dokle smo došli. A ovo za Viveka Vandu, kad je rekao za Teslu najviša duhovna, spiritualna ličnost, to je Nikola Tesla. To je sve ono što mi o njemu znamo, mi u stvari o njemu ništa i ne znamo. Mi ne znamo zapravo ko je Nikola Tesla. A kad se bude saznalo, onda će to biti takvo otkriće kao što je otkriće njegove naizmenične struje i druge krv. U Indiji, recimo, oni smatraju, na primjer, Nilsa Bora, ne znam, Heisenberga, Einsteina, da su to veka majstori, da su to jako talentovani i dobri, da kažem, majstori, ali da nemaju nikakav spiritualni stepen. Pa Einstein je bio ironični, da kažem, ateista. A Teslu smatraju spiritualnim bićem. Ok, što se on bavio naukom, mogo je bilo čime drugim. U drugoj godini je ponavljao zbog matematike. Pa da. U drugoj godini... Einstein. Pa mislim, Einstein imao sreće u životu, u stvari. Pa ja ne bih rekao baš sreće, samo mislim da je bilo... Nije lično, ali imao je sa teorijom. Ajte da za kraj kažemo šta naša država treba i kako može da se oduži Nikoli Tesli. Ajde, kažemo prvo Đoković. 36. je bio već kamen temeljac postavljen između univerzitetske biblioteke i elektrotehničkog fakulteta. To je princ Pavle. Ja sam čitao i telegrame i sve. I ovaj Cvetković Maček, mislim Maček kao potpredsjednik vlade. Oni su hteli da grade institut. Trebao je da bude direktor Slavko Bokšan, koji je napisao knjige o Tesli i Prijatelji, sve znao. Nemački inženjer, vrlo bitno. E, međutim, rat je to sprečio i posle toga je napravljen institut na Senjačkoj pijaci koji se zove Nikola Tesla, ali se bave mernim instrumentima za EPS i opravkom dalekovoda. Nikakve veze nemaju sa Teslinom naukom. A Tesla šta je ostavio? Pa svoje naučno nasleđe, ništa drugo nam nije ostavio sem tih ideja. I to Beogradu. Pa, Srbiji. Mene lično interesovaće se sasvim sigurno javnosti. Srpski odnos prema Nikoli Tesli. Pre svega, kada ste pomenuli Marinčića, koji je jako dugo bio direktor muzeja Nikola Tesla, lično nije volao Nikolu Tesla. Pa Hrvat i Solina, mislim. Ovako, lično ga nije volao. Dalje, kada je predstava Tesla... Akademik objavio, izvinjavam se, on je na optoelektronici doktorirao u Engleskoj, on je objavio samo taj rad i 7 članaka i postao akademik. Ali napravljeno je za elitu. Znači, u Kapetanišinom zdanju je napravljena predstava Tesla i prilagođavanje anđela. To mi je Ljubivoje Tadić pričao. Šta se tada desilo? U stvari sa velikom rezervom je naučna zajednica koja je došla na predstavu, prihvatila o koje on otprilike, mi smo akademici, doktori nauka, on nije čak ni fakultet završio. To je bio i Marinčićev stav. On je jedva 37. godine proguran za akademika. Pa, Tesla, da. Pristupnu besedu mu je čitao Minuti Milanković, Srpske akademije. Srpske akademije nauka, a američke 907. U redu je, a ne, hoću da kažem kakav je naš odnos. Minuti Milanković, koji je besomučno gurao da on postane akademik, je pristupnu besedu umjesto njega. 37. godine je Tesla postao akademik naš. Pa zato što se za akademiju anonimno glasa, što je van pameti potrebno. Znači, može bilo ko da postane akademik koji izlobira... Slično stanje je dan danas u Akademiji nauka. To je moja mišljenja. Vrlo slično stanje. Mislim da se ta ustanova treba lepo da raspusti, pa dalje da napravimo ozbilj početka. Pa otkud 150... Ja bih rekao da se izbriše Srpska. Pošto oni nisu Srpska akademija nauka i umetnosti. Oni svakako nisu... Možda su akademija nauka i umetnosti Srpska retko. Da. Mislim, njihov stav uopšte po svim pitanjima od Srbije je takav da ono Srpska je diskutabilno. Ovo drugo... Ima tamo vrednih ljudi i svaka čast, ali generalno, rukovođenje akademijom je katastrofa. Nije u interesu ovog naroda. Pa ne bave se oni naukom nikad. Koji je najveći problem Srbije trenutno? Kosovo. Ima Akademija nauka Srpska stav o Kosovo? Ima. Akademik je rekao da treba predamo Kosovo. To je stav predsjednika Akademije, mislim.
Akademija nauka se ne meša u svoj posao. Alzheimerom se on bavi, je li tako? I Parkinsonom, to je njegov zadatak. Priča o deponijama aluminijuma. Za doktora Destorovića. Vinčanski kod, Teslin kod i srpski kod. Ne znam šta ti kažem. Ja sam opsednut time. Znači, mi imamo najstariju naselje u Evropi. Jeste. Znači, 8000 godina sa popločanim ulicama, podnim grejanjem, na sprat, mislim, sve i svašta, i tu se nalazi gradska deponija i to ne radi. Mislim, ta je zatvorena Vinča, ali tako? Yes. Mislim, ne radi, ne možda priđeš tamo. Ja sam pokušavao na razne veze da uđem, ne možda se uđe. Mislim, to je stav ove države prema srpskom nasleđu, uopšte. Kako je Tesla? Tesla je na kraju došao. Mi smo zanemarili sve ovo ostalo, mislim, ako smo zanemarili Vinču... Mislim, šta nam ostaje, znači? Ne, doktor Nestoriću, mi imamo film o Tomi Zdravkoviću, a nemamo o njegu. Nemamo. Koji je izuzetno zanimljiva figura biografska. A nemamo, nemamo. Možda bi se Crnogorci naljutili. Jeste. Oni su ga izbacili, šta oni su ga izbacili. Mi nemamo taj odnos, a to je opet zato, ja tvrdim, zato što Akademija nauka nije srpska. Akademija nauka mora da pokrene. Ja koliko znam, ja evo dve godine i s tobom i s ovima, taj Teslin toranj opseda, razumeš ovoga. Čujem da je Akademija nauka kupila neku zemlju na Rtnju, neke 4 hektara zemlje i to stoji tako zatravljeno. To sam čuo kad sam bio tamo od ljudi. Ja nisam čuo. Kažu da je kupila neku zemlju. Može, samo posle mene, samo posle mene. Ne, ne radi se o tome. Ne radi se o tome da će napraviš ti, ja ili Velje ili ne znam Goran. Gde su profesori na Rtnju? Na Rtnju, navodno, mislim, to je, ja sam išao tamo. Pitanje je ko to može da napravi. Rtanj je neobična planina, mislim, ajde sad da ne širimo tu priču, mislim, ako je uopšte planina, ako je planina. Da. Mislim, ako je uopšte planina. Da, da. Piramidalna forma. Pa, piramidalna forma, znaš, ovoga. U obliku, malo nešto drugo liče. Pa, recimo, baš u to vreme, Kozireva, Rusi su se mnogo bavili piramidama jedno vreme, baš su se ozbiljno bavili piramidima, što kažu, od Lenjigrada, odnosno od Sankt Petersburga, pardon, ja mator sam, pa meni još ostalo stara terminologija, kažu da ima dosta piramida prema Rigi tamo, kažu, ima neki pored puta tako piramida, ali tako, znaš, piramida je čudan oblik, ali hoću da kažem da to su sve inicijative koje Akademija nauka, mislim, ona bi trebalo da je ta kapa gde se skuplja ta elita srpska ovoga. Ne mora budeš akademik, mislim, nije bitno, nego ona treba da bude kuća u kojoj će mi da dođemo i recimo ova priča o Tesli. Akademija nauka mora da uputi državi zahtev, jer država bi morala da sluša Akademiju nauka. Koga će da sluša? To su navodno najpametniji ljudi u Srbiji. Pa valjda treba da sluša i glas naroda. Evo, mi smo glas naroda i već tolike godine pričamo da može da se uradi Teslin toranj ovde u Beogradu na Ušću. Ako jedan Ajfelov toranj gomila gvožđa, pa da donosi desetine miliona evro godišnje, samo da dođu posetioci kako idete u Pariz da vidite Ajfelov toranj. A ne može da se napravi... Tesla samo deli sudbinu srpske istorije, ja bih tako rekao. Kompletne srpske istorije. Znači, od pre Nemanjića nema istorije, je li tako? Ja sam gledao udžbenike ponovo i dalje stoji da smo došli sa Karpata u 7. veku. Genetika kaže da ovde smo najmanje 10.000 godina, je li tako? Neki Sloveni, ajde da kažem, možda nisu se zvali Srbi, možda nisu znali da su Srbi, ali... Lepenski vir, eno... Ali Lepenski vir, znači, to su hiljade godine istorije, mi učimo da smo došli... A ko živi za Karpata, Dagestanci, Čečenci, mislim, znači ovi najgori, mislim, kako bih rekao, najprimitivniji narodi. To je taj odnos prema kulturi, to nema veze. Tesla, nesrećnik je samo plaća cenu tome što mi našu istoriju, našu kulturu tretiramo kao ništa. Bagateliš. Naravno. Sekundu, sekundu. To je pitanje Gauleitera koje nam postavljaju. Jednostavno, ako je Vinča zatrpana, znači to je deponija, namerno zatrpana, nema drugog objašnjanja. Ako je Lepenski vir, svaka čast spokojnom Srejoviću i tako dalje, napravio jednu ogromnu grešku u načinu istraživanja svega toga. Lepenski vir je premešten 50-100 metara, izmešten i nije pod zaštitom UNESCO zbog toga. Zato što je sklonjen sa originalnog mesta. Josip Broz je imao fiks ideju da to sve potopi. Još negde posle Drugog svetskog rata oko rezolucije i BEA da uruši kazan, je li tako, Đerdapsku klisuru i da mi postanemo jedno veliko interesantno jezero. Zaista ne pričam bez veze, nego je to... Izvinjam se, samo jednu stvar. Kad je proglašena rezolucija IBA? Na Vidovdan. Sve se to tako radi. Kad su nas bombardovali? Na Vidovdan. Kad su Miloševića izručili? E pa čekajte, kad se Tesla rodio? Na Vidovdan. Pa, o tome pričam. Po starom kalendaru. On je kontra. Ja, zato što, mislim...
to je veljena specijalnost, ali ljudi ovde ne shvataju da se datumi, da datumi nikad nisu slučajni. Ne postoji slučajnost u izboru datuma. To je mnogo ozbiljna priča, ali tako? Mislim, svi ti datumi kad se nešto događa, strahovito su važni. Mislim, nije slučajno ni ovaj sad ultimatum američki ističe na Vidovdan. 6 nedelja, ali tako? Mislim, da uvedemo sankcije Rusiji. Ništa nije slučajno. Mislim, kod nas ljudi, ja sam gledao tu emisiju, odlična bila emisija, mada tebi nisu dali da pričaš, kad je Velja pričao uticaju ovih tajnih društava, onda Srđa Trifković, koji je odličan čovjek, ali je materijalista, vidi se da žive u Americi. Mislim, vidi se da žive u Americi, jel tako? Kao to sve nije važno. A koren je mnogo dubok. Koren je toliko dubok da je teško reći gde je u stvari. Ne, kad je počelo bombardovanje 99. 24. marta na rođendan Vojislava Koštunice. Kad je ubijen Đinđić? 12. marta na rođendan Ratka Mladića. Kad je sproveden ovde referendum, mislim, sa nejasnim pitanjima, još nejasnim ishodom, 16. januara kad je ubijen Oliver Ivanović. Tako da, pa to se stalno radi. Nije ništa non stop. Ima, meni je to interesantno, pošto sam ja preko Junga došao do astrologije, nisam verovao u astrologiju, nimalo, baš nimalo nisam verovao u astrologiju, međutim, sad ima, to je čak i knjiga napisana, Mars efekat taj, kako su u stvari svi vrhunski sportisti rođeni u tom periodu kad je Mars u stvari dominantan. I to ima neki francuski bračni par koji je napisao tu knjigu, neverovatna je činjenica. I onda sam proverio i Nole je rođen u znaku Marsa. Znači, ni tu nema slučajnosti. Ona je celestijalne sfere se... Ali definitivno ništa nije slučajno. Nema ništa slučajno. Kako ste lepo rekli. Pa kako je Roosevelt rekao, samo budale veruju u slučajnost. To je Rooseveltova rečenica, mislim. On rekao, samo kreteni veruju u slučajnost. Ne, kosmička matematika na moljiva. Ali ova naša deca na takmičenjima u svetu, kako dobiju. Stalno pobeđuju, niko ih ne primećuje. 5 su sad dobili medalja pre 2 dana. Nigde to u štampi nema, negde u dnu kao neka deca. Pa to Mariću ću da predložim da dovede u parove, znaš, mislim. Možda je to jedini način. Nema parova, profesore, raščistila ova televizija sa realitijem i sa parovima. Nema više. A čija je ovo ideja bila da se priča o Nikoli Tesli? Naša. Redakcije, da. Ne, svaka čast, mislim, tako i treba. Ne treba čekati jedan put godišnje, mi ono dođemo, 10 minuta, neko nešto kaže. 10-15 minuta. Da smo bili, Marić pričao 20 minuta, ja i ti po 5. Jeste, tako. Dobro ste i to uspili. Ja bih što Mirka kaže, znači, spomenik, on ne može da bude, znači, rekonstruisan, on je toliko i toliko bio visok gore, koliko i pod zemljom. 56 metara. 56 metara zdola. Gore. A 40 i nešto gore. Metara dole. Dole. I to je imao mali agregat gde se na... 36, 36. Jeste, tako je. Jeste, tako je. I gde sa vrha isijavao sa agregatom od 100 konjskih snaga milione, ili tako volti. To je bila snaga. To ne bi mogli da izvedemo. Ali podjednako, vizavi ovoga što je Velja Bravović rekao, mi moramo Teslinu za ostavštinu da smestimo u adekvatan objekat. Znači, bila je ideja da to bude ova stara železnička stanica, pa sam iz ne znam kojih razloga odnosno. Pa je onda druga ideja bila da bude tamo kod dješte Marina Dorčul, pa i ta ideja otpala. Toliki prostor je potreban. Veljo, molim, samo... Milanković također nema muzej. Nema, pa ima, Milanković ima u Hrvatskoj, dalje. Tamo su, tamo je dalje u Hrvatskoj. Ali, moje pitanje, evo, za kviz. Koliko inženjera stručnih kustosa, elektrotehničkih inženjera radi u muzeju Nikole Tesle? Gde? Nijedan, ljudi, nijedan. To je zaverovali ili ne, za ripa? Da. Ko je direktor muzeja? Odgovor je samo osmeh. Za reklame da produžite emisiju. Ostali ste nam dužni 5 minuta. Pa da. Gospođo Krese, prvi put smo napravili ovu emisiju. Ne znači da je poslednji. Pa da. Ali smo zaista došli do kraja. Već? Pa jeste, brzo proteklo. Poštovani gledalci, gledali ste još jedno izdanje emisije Posle ručka. Nadamo se da ste uživali u ovoj emisiji s ovim našim divnim gostima, a i sa temom koja se vrlo retko pojavljuje i u našim medijima i u javnosti. Naši sponzori, kao i uvek, su Smederevac i Medela, a vi ostanite uz program Happy Televizije. Prijatno popodne vam želimo.